Veliki pozdrav svim gledaocima podcasta Pod kapicom. Dobrodošli u 139. izdanje. Malo ćemo se baviti nekim aktuelnostima, malo više pričati sa mojim dragim gostom koji je vaterpolo karijeru gradio u Nišu, a kao mlad prešao u Nemačku i danas radi kao trener u Duisburgu, a upravo i njegovo gostovanje vezano i za ono što se dešava tokom vikenda, mada sada kad budete gledali emisiju, to će već biti tokom minulog vikenda, kvalifikacije za Ligu šampiona u kojima nastupaju i klubovi iz regiona, sa akcentom na ono što se dešavalo u Kragujevcu. Dakle, ova emisija će biti više posvećena tome, s obzirom da i Duisburg je igrao tokom vikenda kvalifikacije za elitno takmičenje. Naravno, videli ste i na mom Instagram profilu da je gost Vuk Vuksanović, trener Duisburga. Vuče, dobrodošao. Mi se već onako dugo drugujemo, što se kaže, pričamo na temu vaterpola i mnogo mi je drago što su se to konačno stekli uslovi da budeš gost ovog podcasta. Pa aj kaži za početak i kako se osjećaš u ovom studiju. Prvo, pre svega, dobar dan svim gledocima, naravno, sada koji prate podcast i hvala tebi na pozivu i ajde eto da krenemo od studija. Mislim, svaka čast. Izgleda fenomenalno i da se vratimo na taj podcast koji pratim realno od prve epizode i mislim, radiš fantastičnu stvar i to je nešto što eto, mislim, za vaterpolo jedna od najbitnijih stvari možda koje se desilo u proteklih, ajde evo, koliko je već sad, 2 godine u koroni si počeo. Tako da, mislim da je, eto, do sada svaka čast. E, Vuče, hvala puno. Znaš da sam gledao skoro te neke stare epizode, nešto smo ih prebacivali sa pod kapicom na Infinity i sećam se, to je Marinina ideja bila, koleginica koja je počela sa mnom da radi, da uvedemo ta pitanja gledalaca. I sećate da si ti postavio prvo pitanje za epizodu. Mislim da to bila epizoda sa Sorom, da smo tada krenuli sa pitanjima za gledalaca. Tako da, hvala ti na tome što učestvuješ gotovo redovno u kreiranju emisija i što ih obogaćuješ sa lepim pitanjima. Hvala, mislim, meni je jako interesantno čuti isto iz druge perspektive. Tu imamo si neverovatne goste, mislim, sedite na ovoj stolici, neverovatno. Kakvi su prvo veličine ne igrača, trenera, svih ljudi koje si imao, koji su sedeli na ovoj stolici, mislim, fantastično. I naravno da mi je drago s vreme na vreme, češće, naravno da postavim pitanje. Tu su naravno i neki od mojih dobrih prijatelja, poznanika, gde, eto, neke možda njihove, neka iskustva da podele eto, sa gledaocima koje bi verovatno bila interesantna svima. Tako da, eto, baš mi je drago i da sam učestvovao u nekom, reci tako, možda početku podcasta sa pitanjima. Da, eto, baš mi je drago da se družimo danas. Ajmo sada da se ozbiljimo, da se vratimo na vaterpolo. Ti si ovih dana u Kragujevcu, tu je Duisburg, tvoj klub, čiji si trener, igrate kvalifikacije za Ligu šampiona i sada je već izvesno da Duisburg neće igrati u Ligi šampiona, ali ajde malo da objasniš generalno struktura onoga kako klub funkcioniše, kakav tim imate i šta su bila neka realna očekivanja od dolaska u Kragujevac. Pa, evo sad, realna očekivanja su bila naravno da se možda što bolje pripremimo za kvalifikacioni turnir koji je za 2 nedelje. Tada igramo te prve kvalifikacije za Ligu, za Eurocup se to sada zove. Uigravamo se, jako je mlada ekipa. Duisburg po sebi, ambicije su tu, jesu sigurno. Prvenstvo što se tiče lige, nismo izgubili sada, eto, jednog igrača smo izgubili od prošle godine. Ja sam preuzeo ekipu prošle godine, ovo mi je druga sezona sa Duisburgom. Imali smo isto prošle godine jako tešku grupu u prvim kvalifikacijama. Igrali smo u Atini sa Panioniosom, Brešom opet kao i sada.
Tako da, evo, sada imamo i Radnički, i Brešu, i Noizi, i Primorac, gde sve četiri ekipe jako dobro znaju da igraju vaterpolo, sa vrhunskim pojedincima. Tako da, tu nam je cilj da skupljamo iskustva. I prvo, ta mlada ekipa, da ima što više nastupa, naravno, na velikoj sceni. I eto, za sada nam ne ide loše. Prvu utakmicu smo, naravno, odigrali nekako treba protiv Noizija. Ja sam siguran da jesu bolji, ali eto sad baš tih 8 ili 9 golova koliko je bilo na kraju, mislim da nisu, ali svakako jedna vrhunska ekipa i eto, nama je to puno značilo da budemo na turniru, da probamo, da vidimo gde smo sa velikim ekipama, tako da eto, za sada to ide okej. Danas smo eto izgubili od Radničkog. Igramo svaku utakmicu, po mojom mišljenju, za možda nijansu bolje, što je i cilj. Sutra nam je Primorac na rasporedu, vidjet ćemo, to je posljednji dan, svi su umorni, igra se dan za dan, danas igraju svi ostali i drugu utakmicu uveče. Tako da mi sa Primorcem možda imamo malo blagu prednost što se tiče fizičke spreme ujutru, ali vidjet ćemo, nikom to više ne donosi. Primorac isto izgubio dve utakmice od Radničkog i od Noizija sinoć, tako da igraće se sutra ujutru. Mislim da će jedna i druga ekipa više manje isprobavati neke stvari, videti gde su, šta su, tako da to očekujem sutra. Dobro, okej, okay, to je nešto što ćemo u četvrtak kada bude izašao ovaj podcast već znati kada su rezultati u pitanju, ali ajde zanim malo da pričaš o svojoj ekipi. Rekao si mi pre početke, uglavnom to je ekipa sa silom mladih igrača, tako? Jeste, imamo puno nemačkih reprezentativaca, isto jako mladih. Od starih igrača su nam tu Moritz Schenkel koji je golman, on je eto preko 30 godina i Denis Aidner, kapiten. Njih dvojica su eto iz te neke starije garde i iza toga su nam svi od 27 pa na dole. Imamo dečka koji je 2006. godište u timu, on je već eto druga godina u prvoj ekipi. Dečko inače iz Beograda, igrao i za nemačku reprezentaciju sada ovog leta. Tako da eto, tu nam je Vukašin Simić. Gde je jako interesantan mladić, majka mu se preselila u Nemačku i eto, mali je došao tu, živeo je čak i pola godine, čak godinu dana u Hanoveru kod nas i eto, ja kada sam prelazio za Duisburg, on se preselio sa mnom i eto, za sada stvarno mali jako napreduje, rekao sam, igrao je već za nemačku reprezentaciju ovog leta u Manisi. Tako da, eto, on je jedan od najmlađih, ostalo, svi su godinu, dve, tri starije, tako da, za sada, eto, to je neka budućnost kluba na koju se mi baziramo. Tako da ćemo vidjeti kako se to odvija, da li su to ti momci i kako dalje. A kaži mi neka procjena tvoja, gde ste u odnosu na ova dva najbolja nemačka kluba, u odnosu na Spandau i Hanover? Pa iskreno, u ovom trenutku sad ne mogu još da kažem, još uvek gledamo kako to izgleda. Prošle godine smo imali dosta uspona i padova, naravno, imali smo te dve utakmice gde smo pobedili Hanovera i tamo i kod kuće u regularnom delu sezone. A ove godine Hanover je izgubio tri igrača uz Sašu Radovića, koje tu još otišao, Ante Ćorušić i taj Finn Schuce, to su tri igrača koje su im otišla, doveli su trojicu, sada ne znam da li su to taj kvalitet kao što su ova trojica, to ćemo vidjeti u toku sezone, evo sad ih malo i pratimo i oni igraju isto kvalifikacije. Spandau je isto promenio baš puno, skoro celu postavu je promenio, Marin Restović je prestao da igra vaterpolo, taj Zoran Božić koji glasi za najvećeg talenta u Nemačkoj je otišao u Ludwigsburg, na neverovatno iznenađenje svih. Marcijali, onda Šepelev, svi su otišli. Tako da vidjet ćemo, oni su isto doveli tu par interesantnih igrača i vidjet ćemo gde su. Je sada dugačka je sezona, bit će velika pauza između dok je evropsko i svetsko. Tako da bit će tu prilike za uigravanje i da vidimo gde smo, pogotovo na početku lige. Ali eto, neka naša možda očekivanja sada od ovog mladog tima je naravno se uigramo i da vidimo gde smo na početku sa njima. Da li je moguće, neki naš cilj je možda eto,
da probamo da uđemo u finale, vidjet ćemo kako to završimo. Prošle godine smo bili blizu, došao je play-off gde nam je bilo malo teže, ali eto, to je sad neka priča. Naravno, mlada ekipa, zato uvek ima tih nekih oscilacija, ali iskreno, jako sam zadovoljan do sada kako se oni razvijaju, kako se mi svi zajedno razvijamo. Znaš kako, meni je asocijacija, kad kažem Duisburg, meni je asocijacija neka fudbalova. To je ono po čemu u sportskom to neko smislu znam Duisburg. Aj malo nas uputi u to kako ovaj funkcioniše ta vaterpolo sekcija, da kažem, i koliko se ulaže, kakve uslove imate, koliko si zadovoljan tim nekim pratećim stvarima koji klub mogu eventualno da uvedu u borbu potencijalnu sa Hanoverom i sa ekipom i sa legendarnim Špandovom. Pa iskreno da, fudbal je na početku bio, mislim, sport broj jedan. To se izgubilo jer oni već godinama igraju jako loše. Tu su negde u sredini treće lige, čak su bili čak i na ispadanju, ja mislim. Ali okej su, tako da to nije... To više nije tamo aktuelno, uglavnom je u Duisburgu, gradu, najglavniji vaterpolo. I vaterpolo zašto igra Bundesligu, zato što ima onda podršku i grada i naravno članova kluba. Znači klub se finansira od članova kluba, mi imamo 3.500 članova i to izgleda jako dobro. Oni skoro svi je to recimo tako da vole vaterpolo, u klubu se priča o vaterpolu, onda imamo jako dobre uslove i na zatvorenom i na otvorenom bazenu. Naš je bazen privatan, zatvoreni bazen je gradski, ali mi ga imamo na korišćenje, tako da uslovi su jako dobri. E sada imamo malih, možda još uvijek se uigravamo sa upravom kluba, tu je Julian Real, dugogodišnji reprezentativac Nemačke i član eto, tog VASP-a u proteklih par godina, koji je sada kao direktor kluba tu, gde eto, sada kažem, još uvijek se uigravamo da dignemo to na neki nivo. Tako i došao uopšte kontakt da ja preuzmem prvu ekipu Duisburga preko njega. Mi smo pričali o tome kako ja vidim celu situaciju, ja sam igrao ranije tamo, znam otprilike i klub i sve kako funkcioniše tamo, tako da eto, sa njim sam pričao i on je sad tu neko ko se bavi uglavnom prvom ekipom. E sada, imamo tu naravno i predsjednika kluba i sve to, tako da još uvijek to nije na nekom, reći tako možda profesionalnom nivou, ali to se sve svodi, uglavnom je to neki poluprofesionalni nivo. I sada ti ljudi svi rade kao i Julian, taj posao, ne, kao hobi, više manje, oni nemaju nikakav primanja, prihod od toga, tako je, nego jednostavno to rade iz ljubavi. Tako da, eto, otprilike tu smo negde, sad da li bi moglo bolje, moglo bi sigurno, ali eto, da se ne žalim, i za sada je to skroz okej. Okay. A čekaj, kaži mi, te plati igračima plaćate od tih članova kluba, tako praktično? Tako je. Od toga si se... Kako si rekao, 3.000 i... 3.500 članova, da. Otprilike, plus minus svake godine 200, tako da, eto, to A je nema nešto neki pomoć grada, neke gradske uprave, kako se to već zove, ili isključivo vam je budžet vezan za... Isključivo za članove, ha? Isključivo tu, naravno, mi imamo jako puno zaposlenih, preko stoji nešto u klubu. Tu su i neki igrači, rade i te kurseve možda za neplivače, obuku neplivača rade. To su te neke stvari gde igrači dodatno mogu da zarade još neki novac u slobodno vreme. Tako da, eto, od toga se oni finansiraju. Sada, naravno, uglavnom Duisburg kao klub nije profesionalni. Jednostavno, tu se sve svodi na... Kako bih rekao, eto, na studente, na momke koji rade, ovi koji idu u školu, imamo naravno i igrače koji su pri vojsci, tako da sa svih strane neko dodatno finansiranje plus na to klub. Aha, a čekaj, da li oni stižu svi da isprate neki tvoj sistem rada, a pretpostavljam da je baziran na onome što si učio i ovde, a neka dva treninga dnevno ili moguće, ili radite na malo drugačiji način tamo? Pa... Iskreno, kad bi ti rekao, ne znam da li bi poverao, ali treniram u 6 ujutru. To su momci koji idu rano na posao, oni dođu pre posla. Prva grupa nam je od 6, evo od prošle godine smo uveli i drugu grupu, da mogu u 7.30 do 9 da treniraju, a prva je od 6 do 7.30.
I sada sve zavisi kakva im je nedelja, kad dolaze, tako da za sada to ide okej. Naravno, umorni su momci, to je jako težak ritam. Ponedljak uveče, kasno trening do 9 sati, dok oni dođu kući. Čekaj, rade, znači treniraju ujutro, idu na posao, idu na posao i odmah i, na trening. I opet nazad. Na trening. Tako je. I svaka čast, momci. Mislim, to je neverovatno. Pogotovo ti momci koji rade i to sve, svi se trude da ne propuste trening. To je nešto što je jako fascinantno. U pa Duisburgu jest. Od uvek, ja, još tada kada sam igrao, to je bila ista priča. Meni je bilo kad sam došao 6 ujutru trening, još zima neka, decembar, napolje veje. Ja još tada nisam ni vozio, nisam imao auto, onda biciklom do bazena. Dođem tamo, ono, hladna voda, treba se skoči u 6 ujutru. Baš... Znači i tamo je hladna voda, nisam ovdje. Ne, ok je voda, ali u tom nekom, posle te neke bicikle, vožnje od desetak minuta... Aha, sve je hladno. Sve je hladno i to kad se staje na ivicu, to je... Ja sada i dan danas, naravno, pustim ih tipa sami da skoču u vodu. Nije sad to na zvižduk, mora da se preseče, ne, nego neki, nekima treba malo da se još rasane, pa onda eto... Tako da, eto, to je nešto što je, eto, ko vojska, stvarno. Mislim, stvarno, momci to rade i treniraju. I sad možemo pričamo da li to ima smisla u 6 ujutru trenirati. To sve vremenom, mislim da se čovjek navikne. I da telo krene tako da funkcioniše. Tako da, eto, za sada je to, nemamo drugih opcija. Treniraju 3 puta ujutru, 4 puta uveče plus vikend. Tako da, eto, držimo neki ritam od 7 do 8 treninga nedeljno. Ovde to meni uvek bilo 10, ali mislim 2 treninga bi bilo previše. A kaži mi, ti koji su kandidati za reprezentaciju, ili se to nešto njima menja, taj status, recimo, ili oni rade, ili prosto ovaj, ili ima nekih drugih benefita za njih? Pa tu imamo 2 tipa reprezentativaca, ovi koji su pri vojsci i ovi koji nisu pri vojsci. Aha. Ti koji su pri vojsci, oni imaju slobodnog vremena više manje. Oni ne smeju da rade. Oni po ugovoru sa vojskom, oni ne smeju. Dok su u vojsci, nemaju prava da rade. Tako da oni mogu da treniraju generalno i u 10-11, nije nikakav problem. Ali oni onda biraju tu drugu grupu od 7-30. E sad, imamo i reprezentativca koji je odbio vojsku. Njemu je to... Nije to za njega i on bi želeo da studira i da se drugačije razvije. Tako da, to je... Dobro, to je sad već standard neki koji ovde je pristojan. Znaš, studiraš, igraš, to je nešto što je, ajde da kažem, redovna pojava, manje više ovaj, svuda po svetu, ajde, tako jeste, da kažem. Jeste, mislim, vaterpolo, jako je malo igrača koji mogu da žive od vaterpola, to je sigurno vaterpolo. Šteta, nevjerovatan sport, potrošnja je neverovatna, mislim, gledano na to koliko je težak sport, trebalo bi možda najviše da zarađujemo, ali s te, eto, neke strane, jako malo je novca i naravno, evo sada imam tipa, to je sad, pomenuo sam tu vojsku, sad imam ja probleme, kao i prošle godine, tako i ove godine, meni su sada u ovom septembru i imaju njih dvojica, mali Aleksa Sekulić i Filip Dolf, to su 2 reprezentativca, koji su nedelju dana, oni nisu, bili su na prvoj obuci u vojsci, oni nisu trenirali sa ekipom, oni nisu skočili u vodu 5 dana, onda su oni stajali tamo, radili su vežbe, kako to već ide, i onda sad imaju naredne 3 nedelje svaki dan, i oni nisu sa ekipom, i oni su stacionirani u Hanoveru, malo će tamo trenirati i to sve ako im dozvole, ali jako je rigorozno i sada to je nešto što meni, ja sa ekipom ne mogu da vežbam neke stvari, to su standardni problemi s kojima se mi borimo tamo. I evo sada prvi dan su propustili, nisu ih pustili iz vojske i došli su tek u petak na utakmicu. Aha, a kaži mi šta znači ti, znaš, to često čujem ono vezano Nemačka, Italija, recimo znamo u italijanski sportisti, neki karabinjeri koji su, ne znam, šampioni u skijanju, nemam pojma. Šta nudi tu, kakvi su tu benefiti za sportiste, taj, da kažem, ti neki dogovori sa vojskom, ulazak u... Šta to njima donosi kao neku životnu sigurnost? Pa iskreno, mislim, iskreno to je život u tom trenutku. Naravno, to se onda razvija staž iza toga i zavisi koliko godina oni budu pri vojsci i sve to, oni se vode kao sportski vojnici. I osim novca tog što ima, što je jako dobro za vaterpolo,
nemaju generalno ništa. Sad, ne znam da li on, neće imati kasnije neki beneficirani radni staž, ne, nego će imati jednostavno, ja mislim, iza toga zavisi naravno koliko godina budu tamo, imaće i zavisi od toga, ja mislim, narednih 2, 3 do, ne znam, 10 godina imaće neku kao penziju od toga. Aha. Do neku nadoknadu. Inače, neće imati nekih sad beneficija. E sada, dok se igra, dok se ta vaterpolo karijera, to im ja ne znam da li se to, slagao bih te ako bi ti rekao, da li im se to vodi kao radni staž, ali imaju samo profita što se tiče novca. Aha. Ostalo, nema tu mnogo. Pa to im negde otežava, da kažem, taj neki profi život u kome... Pa na početku, pogotovo sada, kada je ova neka faza, rana faza. E, onda iza toga im je lakše. Sljedeći put kada imaju tu obuku ili kako to već ide, tek za godinu i po dana. Tako da, ali oni moraju naravno biti u pripravnosti i sve to. I često se desi da ih pozovu i da oni moraju tipa na jedan dan da odu i nisu tu na treningu. Tako da, ali to su, mislim, okej problemi sa time kakav je klub i kakvi su, naravno, standardi tamo, to mora tako da se izdrži. Inače, ne bi mogli ni te reprezentativce nikako da namamimo da dođu kod nas u klub. Mm-hmm. Da, ti u principu, to je ono što sam čuo i kad je Hanover u pitanju, da je gazda sad, kako se beše zove čovjek, koga svi Carsten hvale. Carsten Seehofer. Tako mm-hmm. je, koga svi hvale, da on ima i neki privatni biznis gde radi i porodici igrača koji dolaze i da je to nešto, neki sistem koji onako... Ma čovjek je milioner, čovjek, mislim, stvarno, njemu svaka čast, malo je, retko je, eto, on, možda, Volpi iz Reka, eto, neko ko Zaljubi ulaže... Zaljubinić je vaterpolo, da. Pa da, koji, stvarno, on svoj novac ulaže u to. On je jedan veliki entuzijasta koji, eto, jako voli to da radi. Sad, postavio se naravno drugo pitanje, da li on kao trener tu, ta osoba, da li to treba da se menja, on to voli, on je to sebi stvorio, on kada dovodi igrače, ima taj neverovatan nekakav očinski stav prema tim igračima, ti igrači se tamo osjećaju kao da su kod kuće i kao da je to, on pokušao na sve načine da njima bude dobro. I to su jako veliki ugovori, mislim, za vaterpolo i život tamo generalno je jako dobar. Sad naravno, dosta naših igrača koji dođu s Balkana, vreme loše, da, ovo je loše, ovo je loše, čuo sam ti priču, ovo je loše, pa ne znam, pa i onda krene i bude mnogo dobro, pa im je i to dobro loše, i tako da na kraju i pođe odatle. Aha. Ali neki siguran život, nešto to, on nudi puno igrača, isto i rade kod njega u firmi. E pa da, to sam... Da, on ima ogromnu firmu koja se bavi, eto, s tim aluminijumom, da on proizvodi, ja mislim da je jedan od najvećih proizvođača, ne znam da li na svetu, ali u Evropi, onih malih federa u hemiskama. Aha. Da je to jedan. Onda ima neki patent koji samo on proizvodi za Volkswagen. Tako da on ima ugovore od, po ne znam, 10 godina sa Volkswagenom, gde je samo on sme da im to dostavlja. Isporučno. Tako da, to su stvarno milionerska i firma i on kao čovek i eto, on uživa u tom nekom vaterpolu. Hanover je već godinama standardan u Ligi šampiona. Ove godine je on to malo, sad ali nije uspeo da dovede igrače ili je to sad bilo, nije doveo tu klasu igrača koji je do sada imao. Otišli su mu 7 igrača one godine, doveo je tu Benića, Bašića i ja ne znam ko je tu još došao. I sklopili su opet solidnu ekipu koja je čak i u kupu pobedila Špandau. Po mojom mišljenju je jedna od najvećih iznenađenja prošle godine. Pošto je Špandau imao jako dobru ekipu. Naravno, posle toga su isto nesretno izgubili u ligi. Tako da imaju smisla, rade, ti momci uglavnom rade svi zajedno, ali lepo je videti da neko i u Nemačkoj postoji ko bi uložio. Tako da... Mm-hmm. Jedino što će bude trener. Da, to je malo veći problem. To je malo veći problem, a? Pa ali, mislim, eto, baš pomenuli smo malo pre kad smo pričali Vijeku i to, Vijeku i ja jednom sedimo... Na tribinama bio je Final 8 u Hanoveru. Uh-huh. I naravno, on je to sve organizovao. On je to poklonio momcima. On je njima rekao, ja ću vama da poklonim Final 8 u Hanoveru. I Vijeko ja sedam na tribinama i gledamo neku utakmicu. Ja mu kažem, pogledaj gore, tamo na tribini Karstena. Sukra, gledamo.
pogledaj ti ono, kao, on je tu napravio svoju sferu, to je, vidiš ti, mislim, to, kao to, kao malo dete sa onim igračkama, oni se sad svi tu igraju, ja sam tu glavni, ono, takav osmeh, fascinantno za videti. I mislim, Vijeko i ja stvarno gledamo, stvarno jeste tako, on je to napravio za te momke, za sebe, ja se igram, svi me vole i super je. No. Ali sad, eto, mi pričamo o nekom, da li je on trener ili nije, kolega mi je, neću pričati o njemu, ali možda je sad bolje da on tu stane sa neke strane kao sportski direktor, predsjednik, kako god, i da i dalje uživa u tome. Ali pusti struku nekom drugom. Pa ja mislim da je to i bila ideja njegova kada je Jokić izašao iz vode, pa je valjda to bila priča, pa ja sam živio u Hanoveru 2,5 godine i znam dosta stvari tu direktno kako su se odvijale i sad je valjda bila isto priča da li će Saša Radović uzimati. Mislim, to me dobilo bi, ja mislim, sve to još više smisla. Tako da, ali da radi neverovatan posao za vaterpolo, ja mislim, sigurno. E, a dolazimo sad do suštine onoga što je konkretno nemački vaterpolo. Gde si izgubio nemački vaterpolo u odnosu onaj period kad si ja bio klinac, recimo kad je Nemačka bila staroj državi i najveći rival jedno vreme, staroj Jugoslaviji, pa osvajala i medalje na evropskim šampionatima i bila konkurentna sa svim vaterpolo silama. Gde je nestao nemački vaterpolo? Gde se ugasio? Šta se tu desilo? Pa iskreno, zastao je 89. ja mislim, u Bonu, ili da je posljednja medalja bila iza toga, mislim da je to posljednja zlatna medalja bila u Bonu. I tu je nekako, po mom mišljenju, nazirao se kraj nemačkog vaterpola. Tad je Nemačka bila bolja i od Grčke i od sad tih nekih zemalja, svi koji su bili, mislim, prva na svetu, a onda se dešavaju stvari gde jednostavno, ja mislim, vaterpolo se razvijao i oni nisu pratili trendove, nisu pratili, tada se igrala, mislim, na 35 sekundi, dve ruke, dosta spori vaterpolo, što je moguće njima odgovara. Oni su glasili, uvek su bili Nemci za teške, jake i to sve. Sada vaterpolo se ubrzao i sada mi gledamo Španci i Grke koji igraju najbolji vaterpolo, najlepši, po mom mišljenju, igraju vaterpolo trenutno, Mađari isto, gde su Nemci totalno promašaju nekom kontraritmu, recimo tako. I od tada prestaju ta neka ulaganja u vaterpolo. Prestaju ulaganja, po mom nekom mišljenju, u trenere. Trenerska struka se tu gubi, vaterpolo postaje zahtevniji. I ja se sećam, ja kada sam došao tada u Nemačkoj, bilo je puno nemačkih trenera. Jako puno, skoro svi klubovi su imali neke nemačke trenere. I to kreće da se gubi. Evo, proteklih, ja sam sada 12 godina u Nemačkoj, to se jednostavno gubi. Mi nemamo Nemca trenera. Mi imamo tu jedini Nemac koji je sad, eto, Karsten, o kojem pričamo. Bio je taj Hajko Nosek i on više nije u tom Stuttgartu, u Esslingenu. Čigir nije Nemac, branio za Nemačku, ali nije. I sada kad pogledamo sve te klubove, ostaje nam samo jedan Nemac koji vodi Hanover. Ostalo iz Bundeslige su sve ili Balkanci, Grku Špandau, to je to. I tu počinje nemački, recimo tako, ne problem, nego jednostavno oni više ne ulažu, oni dovode nas i sada očekuju, nama daju jedan posao i sada očekuju od nas da sve radimo. I mi sad smo primorani, ja znam, dosta mojih kolega je primorano da radi, da vodi i prvu ekipu i tipa 18 godine, ili da vodi i 14, i 16, i 12, i ako može sve da vodi, da bi se uštedilo. I sad klubovi nisu spremni da izdvoje malo više novca, da finansiraju trenere i da se radi više na toj obuci. Mi smo sada godinama. Ja sam i u stručnom štabu nemačke reprezentacije. Miloš Sekulić je bio tu, selektor. Tako je. I Miloš je sada. Mi kad sad pogledamo, na svim pozicijama u Nemačkoj su srpski treneri. Miloš Sekulić kao Bundes trener, Nebojša Novoselac kao koordinator svih mlađih kategorija i vodi u 19 reprezentaciju, u 17 sam ja vodio. Gde mi je pomoći bio Luka Sekulić, gde je u 15 vodio Zoran Milenković, gde su mu pomoći bili Marin Restović i Đorđe Milojković, i to sada svi smo na ići. Da. I na kraju tu se možda malo polarizujemo trenutno i to je
to je jedna suština gde oni sada, mi smo svi na tim pozicijama i svi ostali treneri više ne rade. Znači, nemački vaterpol je u srpskim rukama, u stvari. Jeste, jeste. I nadamo se da će kroz par godina to da da nekog efekta. Sad, Marin je počeo kao trener, tako, jeste? Marin je počeo od ove godine, tako ja mislim da će biti čak i pomoćni Sakis u Špandovu. Marin jako vredan momak i moj super prijatelj, tako da eto, baš mi je drago i za njega, ali eto, to je sve što se po svim klubovima dešava, jer trenerski posao je izgubio uopšte više nije interesantan ljudima. Mm-hmm. Prvo zbog novca, drugo... Kaželi, taj ekonomski deo možda presude. Jeste. Pa mislim, tu svi treneri koji rade za neki mini job, nekih 450-500 eura mesečno, što je za nemački standard, da, može da ode dva puta u kupovinu i da natoči jedno gorivo i to je to. Mm-hmm. Ali, eto, to je nešto što oni rade. Dosta trenera mlađih kategorija su roditelji. Dosta trenera je... Ja sam tipa imao u svojoj ekipi u Duisburgu. Ja kad sam vodio u 17 tada, moj pomoćni trener je automehaničar. Mm-hmm. Sada čovjek dođe ovako, mazanih ruku na trener. Dođe da se opere, odradi malo trening. Uskoči u bazin da se opere malo. Pa da, mislim. I mi tu... I tu je početak i kraj svih tih stvari. Mi imamo svakom klubu amatere trenere koji su... koji ne žive za taj sport, nego dođu tu jednostavno ili im je dete tu, ili su nešto vezani za klub, ili... A nisu se razvijeli ništa. Nisu pogledali jednu utakmicu. Njih sada pitamo da navedu tri igrača, ne bi znali. I to je veliki problem. Veliki problem su naravno generacije nemačkog vaterpola koje nam dolaze. Mi to sad pratimo već evo 6 godina. I evo, ja sam 6 godina, Nebojša je naravno još od 2006. Ja mislim u Nemačkoj. I stalno pričamo i sedimo i gledamo i nama dolaze deca koje su, nama se ti kriterijumi sve više i više smanjuju. I mi sad dolazimo do dece, deca nam otkazuju reprezentaciju, idu na odmor s roditeljima. Ili to i to leto su nešto planirali, nisu tu. Pa neverovatne stvari nema se dešavaju. Nema posvećenosti sportu, uopšte ih ne zanima. Nema, da. Mislim, realno gledano, sada on dođe na, treba sad neko da ga celo leto, ne maltretira, nego celo leto da on sad treba trenira. Da ga driluje. Da ga driluje. A kako on tu, za doručak i on u telu, pitam, neću to da jedem. I samo treba dođe kod nas gde mi, ne, za doručak će da se jede to i to. Ne, on meni kaže, ne, ja ne jedem tipa jaja, tako neću. Znači, jedan paradajz. Znači, deca su svuda danas podjednako razvažena. Ja mislim da je to najveći, to je suština. Mislim, u Nemačkoj deca ili vole taj sport i zbog toga to rade, to je to. Mi imamo, struktura je generalno jako dobra. Pogotovo u Hanoveru i tom Potsdamu su strukture vrhunske zbog tog internata koji deca imaju. Imaju strašno dobre uslove u internatima. Slično je to kao u Barceloni, gde u tom karu treniraju sva ta deca koje su najbolje, tako u Potsdamu mi imamo kapaciteta. Mi imamo kapaciteta i deca su možda i od Potsdama trenutno najbolja, najkvalitetnije, jer zajedno treniraju. Potsdam oni... baza za više sportova, pretpostavljam. Tako nije samo tako za vaterpolo. Tako je. To su internati za sve olimpijske sportove. Aha. I tako da u svim delovima Nemačke postoje internati, ali tipa eto, mi u Duisburgu nemamo taj internat, nego imamo u gradu pored. I sada to je jako teško. Ili u tom Esenu ili Bohumu treba biti tamo pa putovati svaki dan po pola sata, sat vremena. Sve zavisi od vozova i tako to. Imamo probleme jer mi nismo atraktivni za mlade kao što je taj neki Potsdam. I sada mi to naravno kompenzujemo, da uzimamo stanove, pa tu smeštamo decu, pa... Ali to sve naravno otežava. I sada nama ta deca iz Potsdama se na kraju i ne razviju u tom pravcu koji bi mi hteli da proizvedemo eto, nekog vrhunskog igrača. I naravno, u nekom trenutku to kreće da ne može samo vaterpolo, nego mora i da se studira, radi itd. Tako da, eto, i onda kreće već usmerenje na drugu stranu, već tada. A sada, na našim prostorima, ja to vidim, čak i ti Španci i sve to, ali oni uživaju u sportu. Oni uživaju u sportu, oni nađu način. Drugi je stil života. U Nemačkoj je samo novac, novac, novac. Da. Samo novac i ništa drugo. I mi onda sad ulazimo svaki put, novac, da, ovde fali. Onda za vaterpolo nema tu priče. Tako je,
Tako, i onda... Ako je novac isključivi prioritet, onda, da. Onda je razumljivo što je vaterpolo neki trend. Tako je, mi pričamo o Hanoveru i Špandau. Ali Hanover sada ima od, ja mislim, 18 prijavljenih igrača ima sedmoricu ili osmoricu stranaca. Špandau još gore. Od 16 imaju 9 ili 10. Oni imaju tih šest igrača, uz to su šest igrača, jedan Srbin, jedan Rumun, jedan da. Poljak, nije Nemac, nema Nemaca, ali oni se vode kao Nemci. Onda ima ti igrač u Nemačkoj, je to pravilo, od pete godine si kao domaći igrač se vodiš. I eto, to je suština. I onda ti Nemci, druga strana, ja sećam kad je bio Miloš ovdje, ja sam mu postavio pitanje da li planira da se nešto desi što se tiče pravila stranaca, jer mi pravilo stranaca ne postoji u Nemačkoj. Ne postoji. Postoji, ako si iz Evropske unije, možeš da imaš ceo tim iz Evropske unije. Znači, može da bude Hrvatska 14 igrača, 15, koliko god hoćeš. Nije problem. Da. Ali ako imaš četvoricu iz Srbije, onda ne može. Zato što mi nismo u EU i onda ima ta pravila oko radne vize, ne znam, i tih stvari koja su uvedena. To je sad neki problem, ne samo iz Srbije, naravno, svih zemalja koji nisu u EU. I hoću da kažem, onda se vratimo na to da u timu imamo 3-4 Nemaca koji igraju. Mm-hmm. Možda. Jedan, taj neki je tu Hanoveru Finčuce koji i sad i on otišao. Da, znamo. Tu imaju golmana, da, imaju jednog golmana. Pa tu imaju, eto, i to sve manje i manje. I onda se na sve to, kad pogledamo vas poigra prvu postavu, ima svi Hrvati. Mm-hmm. Mislim, meni je to, za nemački vaterpolo je to propast. Sigurno. Postoji to, ja mislim da je u Italiji se igra da na tom principu, da moraju vodi u istom trenutku da budu četiri Italijana. I sve preko toga se sankcioniš. Da, da. Tako da, pa samim tim te ograničava. Nešto se u Srbiji sad od naredne godine treba da se opet ograniči ovaj... Pa trebalo bi, generalno zbog... Ne, mislim da se pričalo o tome sad, dajde, da ne pričam ja napred, ali to nešto treba da od početka ovaj, sledeće godine da postane, da. Što se kaže, ovaj... onako su usaglase stavovi oko toga. Ma naravno. Jel ako vodiš brigu u nacionalnom timu, pa ne možeš da otvoriš vate da ti igraju uz dužno poštovanje svim kvalitetnim igračima, ali apsolut, da bude apsolut. Ekipa sastavljena sa od 90% stranih igrača. Tako je, tako i to je. Mislim, evo sad gledamo ove ekipe, ove druge, evo sad Breša je se podmladila sa svim Italijanima. Uzeli su jednog Amerikanca, ostalo su sve Italijani. Sad koliko god mi, da li je Breša na ovom ili na onom nivou, ali Breša je rekla, ok, oni će sada od početka da se uloži u te Italijane koji su tu, što je po mom mišljenju jako dobro. Jako dobro. To je neki trend koji bi trebala i Srbija, i Hrvatska, i svi da krenu. Još će raditi sa Bovom. Da. Mislim, vrhunski trener, bez daljnjeg. Da. I to je i to nešto što imaju Italijani, što imaju Španci, što imamo i mi, naravno, na kraju krajeva. E sada, što se tiče Nemačke, toga ne postoji, jer samo igraju stranci. Ja sad u svojoj ekipi imam, naravno, naturalizovane Nemce. Neki su se i rodili u Nemačkoj, neki su evo sada dobili pasoš, ali ja imam i Rumuna, i Ukrajinca, i Turčina koji ima, naravno, nemačke papire, igraju za reprezentaciju. Naš ovaj mali Vukašin koji ima isto sada nemačke papire. Aleksa Sekulić koji je rođen u Nemačkoj. Da, Miloš i sin, da. Tako je. To su sve ti igrači koji su i Nemci na papiru, naravno, ali imamo malog iz Juga, smo sada doveli tog Patrika Kolaka, koji je isto momak, opet stranac. Nisam ni znao da Kolak došao. Da. Pa eto, igrom slučaja i da. Sada je, eto. Tako da, eto, jako, jako interesantno. Mislim, to je nešto što mi želimo, da što više Nemaca reprezentativaca bude u našoj ekipi, mladih, koje bi mi, eto, ajde, eto, ja gledam eto tako nešto slično kao Breša što radi, da imamo što više Nemaca, reprezentativaca i onda da probamo, naravno, da taj trend guramo. E sada, da li ćemo da dobijemo Vaspu ili Španda uprava kluba i to mi smo svi realni što se tiče ciljeva i mi to postavimo, naravno, taj cilj realan koji je. Tako da, nema šta, mi pokušavamo sad tim Nemcima. Zato i te neke dve pobede protiv Vaspa prošle godine su bile sa
poluprofesionalcima, igračima koji rade i sve to, daleko su od plata koje imaju igrači u Vaspu i mi ih dobijemo dva puta. Naravno, to je i za mene neka satisfakcija raditi sa tim momcima koji jako žele, koji se bore, koji dođu na trening, pa dođe umora na trening, pa nije ni za što na tom treningu, pa sad ja moram da menjam trening skroz zbog njih dvojice, trojice. To je sve nešto što su normalne stvari, ali i nenormalne. Ali eto, tako mi funkcionišemo i to je neki cilj. Sad nadam se da će Duisburg dobiti na toj nekoj, na nekom priznanju što se tiče saveza i svega, da vide da se radi, da želimo to i da, eto, ako je pomoć onda nekad i bitna i to sve, da to, eto, ide ka nama, recimo tako. Da, znaš šta, slušajući ti sada, stekao sam utisak koji, pošto je to i pričao i Miloš kad je bio, govorio je da baš manje više te neke naturalizovane dece ima najviše, da nema Nemaca u suštini, ali stekao sam utisak, sada onako analiziram, nije ni u drugim sportovima nešto mnogo bolje. Takođe ima mnogo te, da kažem, naturalizovane dece i to je neki, ajde da kažem, globalni problem kada pričamo o Nemačkoj. Možda neki manjak interesovanja za sport? Pa sigurno, mislim, sigurno, ti momci koji su naturalizovani su i najbolji. To je de facto. Mislim, mi imamo sada igrače koji su, ja to kažem, Aleksa Sekulića, to se odmah vidi razlika. Odmah se vidi, pa i u kvalitetu, i u zalaganju, i u razmišljanju, u pristupu, priprema utakmice i sve to. To su momci koji razmišljaju o utakmici za već. Imamo momke koji su jednostavno tu i lepo im je. Eto. I Nemci su. Tako da, mislim, sad pričamo, ne, u drugim sportovima je možda slično, naravno. Ili zavisi, naravno, Fudbal je nešto drugo, okay, pričamo o tim nekim manjim sportima. Da. Tako je. Tako da jeste to neki možda trend koji možda Srbija ne bi trebalo da prati ili tako jake zemlje, ali Nemačka i tekako mora, jer je primorana. Jer Nemaca pogotovo na tom nivou nema. I to je nešto što radimo, da probamo te Nemce što su tu, da ih dižemo, da im kroz te reprezentacije menjamo razmišljanje, menjamo uopšte psihologiju, uopšte pristup, šta znači reprezentacija, šta znači klub, priprema utakmice, priprema za trening, sve od početka, jer oni to u klubovima nemaju nigde. I onda nama dođu prvo što su neobučeni igrači, onda mi krenemo u reprezentaciji da ih obučavamo, jer oni po klubovima to ne rade. Koliko god mi držali i klinike i da se to treneri okupljaju i sve to i da se priča i da se šalju video materijali i da se, mislim, Nevojša radi neverovatan posao. Mislim, Novoselac. Tako, radi neverovatan posao, je toliko posvećen tim stvarima. Nažalost, nema ko da ga prati. Nema podršku ni saveza, nema podršku ni trenera drugih ekipa. Svi znaju bolje od njega. To je ta logika. I to je to što onda mi se svi svađamo nešto između sebe, ovaj nije ovo, perujemo prstu ovog, a vozovi pored nas prolaze. Evo, čak i ta neka Holandija, prošla je pored nas. Holandija je prošla pored mnogih. Da, i mi smo sada krenuli smo u nivou, ajde sad, Rumunija je bila dobra dok je Kosmin još igra opet, vratio se. To. Ali, eto, neka Slovačka, Rumunija, koji su nekad i bili gore i mi sad idemo u tom nekom pravcu. I to je nešto što možda nas trenutno, sve nas, struktura je strašno, strašno dobra. I sad imamo neverovatno puno, sad kad bi ti rekao, mi imamo u zapadnoj Nemačkoj preko 100 vaterpolo klubova. Preko 100 klubova? Preko 100 klubova, samo u zapadnoj Nemačkoj. Ja ne znam koja je cifra svih. To su neiskorišćeni kapaciteti. Da. Nama, naravno, dolaze vaterpolo, u Nemačkoj je fudbal najpopularniji sport, bez daljnjeg. To je, mislim, kao skoro u svakoj zemlji. Tamo nama dolaze deca koje kreću igraju vaterpolo sa 12 godina, 13, koji znaju da plivaju. I to je već kasno. To je već taj prvi neki deo, kad bi mi možda trebali uzmemo par igrača, neki 6-7 godina, 8, mi tu gubimo taj prvi sloj dobre deca. Jer su oni već pošli na, šta znam, fudbal, hokej,
hokej jako popularan, da, hokej jesu, na ledu, da. Rukomet, košarka na kraju krajeva. Tako da i onda nama idu na plivanje, neće vaterpolo, ne vide tamo se igra loptom. Ma ne, nema, ne, mislim Nemci su jako veliki egoisti individue samo za sebe, oni bi hteli, njima je dovoljna ta jedna pruga i da on pliva za sebe, da radi na sebi. Nemci su po mom mišljenju jako bolji u individualnim sportovima, kada vidimo, ne znam, mačevanje, ne znam, to, oni su plivanje, plivanje, oni atletika. Su, tako je, oni su u tim sportovima jako dobri. A onda dođe timski sport gde bi trebao da igra iza ovog tamo, eto već krećemo u problematiku. I to imamo kroz sve reprezentacije. A vidiš to, recimo, futbol nije slučaj. Pa jeste, ali to će, evo, vidjet ćeš polako i tu kreće to da se dešava. Ali i u tom futbolu ti imaš igrače koji su rođeni u Nemačkoj ili nisu, ili igraju negde već drugi, to je onda već... Ima i toga, da. I to oni već igraju u drugim klubovima. Znači, uh-huh. I onda sad dosta njih igra već godinama u drugim klubovima i ne igraju tu za sebe, ali... po mojom mišljenju i tu će se desiti isto. Ali vidiš, okej, ovo mi je zanimljivo, ovo nisam čuo još do sada vezano za Nemci, jer nekako ih doživljavam baš kao onako sportsku naciju, u krajnjem slučaju ja sam neko ko obožava hokej, pa gledao sam onaj turnir olimpijski gde su uzeli srebrnu medalju na olimpijskim igrama, što je najveći uspeh, to nije bilo tako davno, to je koja je 2016. recimo tako, godina. Tako, ali dosta tako, Nemaca nešto, igra 2018, u NFL-u, tako. U NHL-u, mnogo Nemaca igrao. Mnogo Nemaca igrao. Oni su tu jako dobro. I to je isto ta ideja, da oni idu dalje i da se razviju u drugim klubovima, gde oni odu i onda, aha, nisam tu samo za sebe, ja moram da igram da bi bio bolji iza njega. A ovako kad su oni sami, onda se oni povuku, pa to su... A taj neki program koji, ne znam, koji, ovo što radi Amerika sa Dejanom Udovičićem, ovaj, dolazak u neke te jače evropske klubove, da bi onako... Ovaj... Pa to je i... Ja sam to baš pričao i sa Milošem i sve to. Eto, sad jedan jedini igrač Nemac koji igra van je taj Finn Schuce, da. Da, koji je otišao u Sabadelji, svaka čast momku i super. I treba da ode i treba da ode da vidi. Yes. Nemac treba da ode da vidi da nije on najbitniji na svetu. Jer on misli da je najbitniji na svetu, da je on je taj. I sada kad ode dalje, onda vidi da ipak postoji... Da nije baš, da tako, nije baš tako. Da, da i druge zemlje i razmišljaju drugačije to. I onda sada... Ali i onda... kako misliš da si najbolji na svetu ako si, ne znam, deveti na evropskom prvenstvu, ako si 15. Kako? Na svetu? Pa mama mu kući svaki dan priča da nema. A nema stresa. Nema stresa na treningu, nema stresa kući, nema stresa na poslu. Radi se. Nema tu. Ako dobiješ otkaz, država te sačuva. Nema, nećeš da padneš. Hoćeš, ali padaćeš. To traje dok padneš baš. Spori pad. I kad si pao, dobit ćeš još 500 eura preko da preživiš do sledeće. I onda opet šansa. Mislim, nevjerojatno sada kada bi došao u neki nemački grad, odeš na železničku stanicu, ti ćeš vidjeti nevjerojatno puno, aj rekao bi možda lutalica, ljudi koji nemaju krov nad glavom. Beskućnika, tako. Nevjerojatno puno. I uglavnom su to Nemci. Ima tu neki crnac, nađe vam. Ali uglavnom su to Nemci. Uglavnom su to Nemci koji neće da rade. Tako da... Izabro je svoj put, misliš. Da. I to je ono, padanje. I oni tu što su, oni imaju pomoć od države. Tako da država, s te strane jako dobro, ali... To ti kaže malo pre, on ima na stolu Nutelu i sad on treba da dođe, on ima Nutelu, ima postavljeno sve, mama šta ću da jedem, mama hoću to, neću to i onda da, sad dođe. Ima konflikt svoj, da. Tako i mi ih povedemo u, ne znam, evo sad smo bili na pripremu u Nišu, pa u Bečeju i to sve. Ne, da, to i to se jede. Pa oni kao, naš, nema musli da se jede za dobro. Pa kakav musli? kakav musli sad? Pa ja bi malo to, pa malo bananicu, pa... Da. Znaš, i tu kreće problematika i onda imamo naravno te igrače koji su, kad dođe neki Mađar, pa kad ga stisne, on ovako, glede. Pa onda dođe protiv Italijana, svi namazani. Da, borba. Pa onda, da, i onda se on stane, tako, imao sam jednu jako dobru situaciju u Dubrovniku na turniru, još sam vodio tada juniori to. I tamo si igrao onaj veliki turnir, Tomo turnir, tako. Jako lep turnir, strašan turnir, Tomu Dojić. Mislim, najbolji druženje i sve, to je super. Ali tu je jako interesantno videti ostale ekipe, tu je preko 50 ekipa.
I sada mi na ručku i sad sedim jedna majka tu koja je bila u hotelu, ona dolazi, bila isto tu na ručku i kao, e, kao, izvini, kao, deca su mnogo gladna, šta ćemo sad s decom? Ja gledam švedski sto, mislim. Kaže, pa znaš, došli ovi Italijani, uzeli im, no, oni naši čekaju u redu, svi jedan iza drugog, došli Italijani, ono, pouzimali svoje meso, oni stoje, ništa nisu dobili. I ja rekao, i šta ćemo sad? Ona me gleda, pa ja ću sad im kažem tamo, idem ja sad, nećeš ti nigde, aj beže, dakle. Sad ću ja da, ja rekao, aj momci, dođite vamo. Rekao, ajde vidimo sutra da li će isto se desi. I sada momci razmišljaju šta i kako i to. I sutra dan ista situacija. Mi dolazimo s utakmice, odmah idemo na ručak, ulaze još pet ekipe i sad kreće opšta pometnja, meso je tu gotovo i sad čeka se da izađe, mislim da je bilo oko pizza. I sad pizza treba da izađe i naši vide Italijane ulaze. I šta urade? Mislim, pazi, to je sad već napredak. Instinkt. Uzimaju ceo ovaj, kako se zove, ceo beštek što stoje. Oni to uzimaju ovako. I sad Italijani, ali mogu rukama vrela pizza, nema šanse da uzmu. Italijani stali i ovdje, sad će se čekati i uzimaju i stavljaju. Ja rekao, e, momci, svaka čast, evo je prava lekcija. Da. Tako da, hoće Nemci, mogu i Nemci da uče, ali mi dođemo opet iz te neke comfort zone gde im jako teško da pobegnu. I na tim turnirima, i to je nešto što sam ja kao trener mlađih radio, da ih stalno vodim na te neke turnire, na te neke, ajde, razmene, da igraju s drugom decom, upoznaju drugu kulturu, da vide da nisu jedini na svetu. Što stvarno, Nemci imaju nevjerojatno visoko mišljenje o sebi. Tako da i onda dođu i onda krenu se snalaze i da igraju i da igraju protiv drugih ekipa i da vidi sve to neka faza koje Nemcima treba. Mm-hmm. Da. Da, baš interesantna priča. Ovaj. Mogli bi ovako nedogled novu temu jako interesantno, verujem i da mnoge stvari nisam tako pojmio kao što si ih ti ispričao, znam da je iz prve ruke, znam da je ovako, što se kaže, vjerodostojno će biti publici zanimljivo. Ja bih te vratio sada na neke početke, a ponovo ćemo Nemojčka, zato što si tamo igrao. Ti si inače rođen Nišlija. Tako, ja sam rođen u Nišu, 92. godine. 92. godine, kako je Nišlija Je li to neko lepo vreme vaterpola bilo? Otkud ti u vaterpolu? Aj malo nam ispriči. U vaterpolu, eto to igra nekih, šta znam, igrom slučaja. Mi smo imali stan na moru u Dobroti, pored Kotora. Ja sam, mislim, imao 5 godina tada kad smo kupili taj stan i nema šta. Prvi dan raspusta, već smo u avionu, idemo na more, tamo naravno po ceo dan iz vode niko ne može da nas izvuče, gde u nekom trenutku, ja sam tada igrao malo i basket, igrao sam i fudbal, bio sam čak na jednom treningu na fudbalu, video sam da to nije za mene. Šta, u Radničkom ili? Ne, bio je Železničar tada, sam otišao gde sam video, ja sam bio mali i sad ja došao tamo na treningu, a tamo... Ja ovako stao, gledam šta se dešava, oni roditelji psuju trenera, svašta mu pričaju, on trener s pocepanim nekim patikama, psuje njih, gađaju se nečim, ja otiču, trču kod oca, rekao, neću, nema šanse, nije ovo za mene, ne, beži da ste. I ništa, mi odemo, ja imam košarka je bila, zašto mi otac igrao duo košarku, čak je bio i u prvi kluba i sve to, ajmo, hoćeš košarku, ajde tamo, ja došao tamo isto i trenio sam, ja jedan period u tom Nibaku tada, gde stvarno 200-300 dec je jednostavno u hali i ti sad dok dođeš da ti šutneš na koš, to traje. I sad tu se igra i meni je tu bilo lepo, ali svako leto dođe more ja u vodi. I sad tu je moj kum odigrao glavnu ulogu gde on tu vidi da mene ja samo s loptom. I on mene gleda i tu je bio u našoj zgradi isto Čanislav Grubić, jer mislim on je... poznat naš rukometaš i sve. To je ono od početka, dobar si mali, ajde na rukomet, gde meni dolazi moj kum, ma kao pusti ga, kao ti da se javiš kad se vratiš u Niš, tada je bio Điđi trener, kao ima tamo jedan zalizani Điđi, kaže poslao te kum Acku, kaže idi tamo, javi mu se, ja sad kakav vaterpolo, mislim ja stojim na televiziji, on sam koliko gojena, 7. Hoću, neću, ajde mene otac za ruku, mi se vratimo, septembar je bio s mora, za ruku imi na bazeni kod trenera Điđija i eto, skoči u vodu i ljubav na prvi pogled. I ja rekao, to je taj sport za mene.
gde ono, učimo da plivamo pravilno, gde se igramo u malom bazenu, gde to više ragbi, nego i to sad kreće jako zanimljivo da bude. Uh-huh. I u nekom trenutku, sad ja sam malo porastao i sad, eto, naravno, napredovao sam i sad treba da menjam grupu, ja neću. Meni trener Nikola Malezanov, ne znam da se njega sećaš, on sad vodi juniore u Americi. On je isto trener juniorske reprezentacije i sada Nikola Malezanov, meni omiljeni trener tada, ma neću da pređem u stariju grupu, hoću još da igram rugby, ok. I oni meni puste još mjesec dana, mislim dva, i onda su rekli izvini, ali moraš tamo, nema, mislim, nema smisla više. I ništa, ajde, ja pređem, bilo jako teško, ono, kako ću, šta ću. I krene super priča i tada Niš kreće da bude jak. Tada kreće ta duvanska industrija, bude sponsor, dolazi cela ekipa, cela struktura, Manojlović, Boba Nikić, Budako, on dovodite vrhunske igrače, tada Kole Vasilovski, Kole, Pera da. Kovačević, koji nam dolazi Pera, kao da. Juniorski trener i gde mi ulazimo sada kod njega u grupu, gde mi dobijemo vrhunskog trenera. I cela priča dobija smisla. Onda mi u jednoj generaciji smo imali, to jest u dve generacije imali smo 80-oro deca, ako ne i više. Da je to stvarno ozbiljno. Mi sad krećemo da igramo ozbiljan vaterpolo sa nekih 11, 12, 13 godina. I krećem, naravno, meni to postaje život, trening da se ne propusti, sve to. I to je išlo par godina. Mislim, ja se sećam Niša tada, mi smo kao klinci, naravno, u obavezi da gledamo utakmice. Ne u obavezi, svi su ih hteli. Tada je igrao Niš na jako dobrom nivou, borio se za titulu Srbije Crne Gore. Mislim da su Partizan dobili u polufinalu i onda Jadran Herceg Novi je bio tada, mislim, Vanja Udovičić da još igrao i da je to bila jedna vrhunska ekipa gde smo, mislim, izgubili tu. Ali se napravio taj neki kult, ok, Niš, vaterpolo, spektakl, što danas retko gde se vidi takav spektakl, kako su imamo, gasa se svetla, predstavljanje vrhunsko, crveni tepih, tu se pozivaju svi ljudi, to je onda sinhrono plivanje na poluvremenu. Gde to, pravio to se doživ, događaj se pravio, da. Pa ali to je najveći problem trenutnog vaterpola. Bravo, to se baš što zato što mi ne radimo na tome, mi menjamo pravila, mi tako pravimo je. Show, tako ali je. Mi ne pravimo show koji treba da pravimo. Tako je, ti dođeš na bazen tako i posle sat vremena ti odlaziš sa bazena, nemaš ti kao sadržaj, nemaš ništa. Ništa. I to je sad, ja sam često na utakmicama i u Bundesligi i to... Mislim, mi imamo pauzu od 3 minuta na poluvreme. I to su skratili. Pa čovjek ne može da ode do WC-a. A kamoli da okupi možda pivo, da ne znam, da kupi sok, da nešto uradi, da popriča sa nekim utakmicima. Yes. Ništa. Što pre, što brže, ajde sad i kraj. Yes. I to je nešto što mislim da se uopšte ne ulaže. Onda kažem, to sinhrono plivanje bilo vrhunski. Mislim, stvarno. To je show koji ljudi i na poluvremenu pa stanu pa gledaju, pa je to interesantno, to se ne viđa svaki dan. Uključimo dva sporta u jedan, onda se bacaju loptice s potpisima, pa mi svi kao deca čekamo ispred da nam se potpišu igrači, da li na lopti, majci itd., da se slikamo sa njima. E, toga više nema. Da. I animiraš decu na taj način. Tako je. Publiku. Sve više i više dece. Niš izbacuju onda... I generacije onda idu, mi smo generacijski tad pobedili Partizan koji niko nije mogao pobediti, mi smo ih dobili, tad nas je još Pera vodio. Uh-huh. Ja mislim da čak bio rezultat s nulom, da smo mi prva ekipa koja je Partizan nikada dobila s nulom. Uh-huh. Onda ima, kažem, cela priča dobija taj smisla. I Sava je tipa, Sava Rađelović isto. On je godinu dana mlađi od mene, mi smo bili jedan period možda najbolji drugovi i, uh-huh. i dan danas čujemo s vremena na vreme. Ali to je ta cela neka generacija. Generacije iza toga koje su isto imale, Niš je imao prvu ekipu i imao je drugu ekipu kao Partizan i Student ili Partizan i Banjica. Imali smo Niš i Rasinu, koja je bila u Kruševcu smeštena, mislim. Tu ekipu je postao, mislim, Pera Kovačević uzao da vodi jednu godinu, pa je posle prvu ekipu, pa su onda, mislim, 2005. svi otišli. Uh-huh. I onda kreće propast niškog sporta, dolaze treneri koji su, pa, recimo, više manje zaduženi za taj neki propast. Nisu oni, mislim, to hteli namerno, da, nego jednostavno nisu znali. Da. Nego su došli, tu se nešto izmenjalo, mislim da više nije bilo ni podrške Saveza i baš velika šteta. Evo sad gledamo Niš koji se bori za goli život.
Mislim, ja sam bio sada dole, bazen je katastrofa. Nula se ulaže u vaterpolo tamo. Ne u vaterpolo, u bazen, u infrastrukturu, bilo čega. Otišli smo na pripreme sa nemačkom reprezentacijom tamo. Oni samo pokušavaju neke termine da nam uvale, da nam plate. Da nam naplate, da. Da. Mislim, to su ta neka posla koja odbijaju svakog onda. Neće niko da ide više tamo. Mislim, nema smisla. I to je onda ceo taj neki proces. Ja u nekom trenutku, mi smo još igrali tad Super ligu, izborima, mislim, opstanak protiv, tada smo igrali protiv Singidunuma, izborimo opstanak i Sava je godinu dana iza toga prešao već za Kikindu. Ja sam još ostao tad, posljednji možda iz te neke generacije. Ja sam ušao tada sa 15 godina u prvu ekipu i tada se tu svake godine dovodilo po 10 igrača. To su neki igrači na zalasku karijere, ništa od mladih igrača. Najmlađi igrač nam je onda taj Igor Lazić koji i dan danas golman tamo. Gde jednostavno igramo. Igrali smo i kvalifikacije za Ligu šampiona i ne znam, i sve te neke stvari gde već više nema niko, svi hoće da idu. Nezadovoljstvo, novac kasni, plate, primili su prvu, pa to je to. Dužni svima i svi hoće da pođu. Naravno, kažem, Sava je otišao, već godinu dana od toga, ja sam rekao imam još godinu dana na školu, ostaću da odigram, da završim školu i posle toga da vidim. Šta si završao? Pa završio sam tu gimnaziju u Nišu. U Nišu, ja, da. 9. maj, koje je eto, imala sportsko odeljenje, isto i Sava, isto bi, eto, kada već pominjemo, i on isto bio u toj školi. Bilo je puno nas iz vaterpola i onda, eto, ništa, dešava se to, završavam školu, upisujem DIF. Ali u međuvremenu ja sam već imao, odradio sam probu u Duisburgu. Tu je došao kontakt, oni su tražili... Kako si trebalo, to neka preporuka? Pa stavio. Da, išao je preko Jovana Radovića, jedan isto bivši igrač Niša, koji igra u Stuttgartu tada u to doba. On je meni rekao, je, pazi, Duisburg traži levoruku igrača, šta misliš, ti si, ovo, ti ono. Ti si levo ruka, a? Pa, rekao bi ti, ja sam inače igrao i levom i desno. I tako? I ja sam generalno desnoruk, ali sam levom u neko doba počeo da igram. I to se dešava, mislim, negde gde sam imao 11 godina. Gde mi na turniru jednom u Kotoru i dođe tada je Sloba, jedan bio trener nama i onda on, ne znam ko je bio tamo trener Primoca, on kaže, pogledaj ti ovo. I sad, ja to sve snimim kao klinac, sad on meni kaže, aj uzmi loptu, aj šutni jednom, dva put, tri put na gol, gledaju sad. Ja nikad nisam ni znao da mogu nešto levo. I sad meni kreće, on meni kaže, ajmo trening, mi na treningu, leva, desna, leva, desna. Ja duplo više radim nego ovi što rade jednom rukom, ja radim i drugom i sad kreće meni u nekom trenutku leva ruka bude bolje od desna. I u tom nekom periodu, ja sam ovog tipa ne igraču više, igram dva puta desnom. To sjeća, ja sam klijenac bi Vapenski, meni, mi stojimo, igramo neke kvalifikacije, kaže, ma uzmi čoveče ovako. Staje na krilo, dva puta desna ruka i ovaj kad ti digne levu ruku ubliži ti levom i samom uze. I ja stvarno to radim, stvarno dam go. Naši postavo su si smeli. I to, jako je dobro, ja sam to koristio naravno dugo i tako sam i otišao. Nime treba leva ruka. Oni su bili isto, kad su videli igram i levom i desnom, mislim, tako, što se mene tiče, meni je stvarno i dan danas sve jedno kojom igram. Ali pišeš i levom i desnom? Ne, samo desno. Samo desno? Da. Mogu levom nogom da šutnem ponekad loptu, nije to problem, ali ništa levom rukom osim da igram vaterpolo, čak i rukomet, pa ne mogu da šutnem. Ono, na suvom, mogu iz vode. Tako da... Znači, leva ruka funkcioniš samo u vodi? Samo u vodi, samo u vodi. Pa eto, možda to navika i onda stalni trening i non stop i radi jedna i druga i onda... moja majka je mogla da igra, ona je igrala isto rukomet i mogla da igra jednom i drugom. Tipa, mislim da je leva bila jača, desna preciznija. Da, eto, ja to nisam znao, ona meni to kasnije tek rekla. Pa kaže, pa da, ja sam mogla, pa što mi si rekla ranije, ovo sam već da krenem levom. Kao Nadal, mislim, Nadal piše desno i sve radi desno, ali je naučio da igra levom. Eto. I onda, tako da, eto, to je neka priča i onda se dešava, eto, to da idem za Duisburg, imam probu. Oni su zadovoljni, dogovarali smo se malo oko plate, oko svega. Ja sam tu već video, moram da pođem iz Srbije. Koliko si ugodan tada? 18. 18. Ne punih 19. Idem u zemlju, ne znam reći jezika, ne znam ništa. I sada dolazim tamo, baš...
spektakl. Mislim, ja sam bio, tad je bilo pravilo dvojice stranaca. Imali smo trojicu tad u tom trenutku, to je bilo kao za Ligu šampiona, da možemo jednog više smo uzeli. I kreće onda cela ta priča moja s Nemačkom, gde se ja isto dolazim tamo, stvarno mi je bilo teško. Jako mi je bilo teško, nisam imao vizu. Tu su izdešavane neke stvari gde sam ja morao 3 mjeseca tamo, 3 mjeseca nazad, 3 mjeseca tamo, nazad. Posle godinu dana se meni smuči, ja sam rekao nikad više u ovoj zemlji. Nikad više. Mene otac, vraćaj se nazad, nećeš, nećeš u Srbiji. Mislim, u tom trenutku stvarno svi idu negde. Gde ćeš, ostani, imaš priliku. I onda kreće ta neka moja prva sezona u Duisburgu. Kažem, nisam hteo više da ostavim iza toga, onda sam promenio klub, otišao sam u drugi klub, ušao sam u Bundesligu, taj Rote Erde, tada... Gde ste oni u odnosu na Duisburg? Pa sat vremena, otprilike, nisu oni daleko, u istoj su regiji, ista regija, da, ali oni ulaze u Bundesligu i ajmo sad kod njih, oni traže, kako se zove, igrača, i ja potpisujem tamo i tu se zadržavam 4 godine. I iza toga ja tu već krećem lagano te neke moje prve korake što se tiče neke trenerske karijere. Mislim, ja sam od malena, od kada sam klinac bio, sam maštao o tome da budem trener. Stvarno? Da. I uvek sam gledao kako oni funkcionišu, taj stav. Čiji ti to uticaj bio? Ima neki uticaj ili prosto si ti to razvio u sebi onako? Da, sam u sebi. Tu u nekom trenutku kada sam igrao u Hamu sam imao višak vremena, recimo tako. I ja dođem pre treninga i gledam te neke klinci. Prvo sam počeo sa golmanima, pošto tu su oni vodili. Ja rekao, aj dosadno mi, pitam ovog trenera, rekao, mogu ja uzem tu golmane? Naravno, mislim, super. Taman, da ne, imaju nešto... Miloš mi rekao da onako nema trenera golmanu. Ne, pa nemam, uopšte nemam. Nemam trenera. I ja tu krenem malo s golmanima, vamo tamo, i iza toga ja dobijem već, ja onda već dobijem ovaj, kako se zove, već dobijem svoju generaciju. I ja vidim da je to. To je nešto o čime želim se bavim, aj sad ceo život, ali mislim da je to nešto što volim da radim, što uživam u tome, i sada spojiti zadovoljstvo i posao je, po mojom mišljenju, bilo nešto najbolje što sam mogao da uradim. Mislim, stvarno radim nešto, nikad, evo, do dan danas nisam otišao na bazen, da sad se i kažem, bo, šta ću na bazen sada, ili ne mogu, ili ne, nego jednostavno... Možda je to nemaš kao... Nemaš otpor prema tome, ne vidiš se zadovoljstvo. Da. I čak se i priprema, mislim, naravno, priprema treninga, priprema svega. Moja supruga kritikuje već ti samo vaterpolo, mi pričamo o nekim drugim stvarima, ja se nekad pogubim nešto razmišljati. Sad sam ti rekla nešto o vaterpolu, ti bi ovakve oči napravio. ali ja kad pričamo, sad ona priča o nekoj kozmetici, zašto slušam ja sad o kozmetici. Da, dalje ovo, dobro, je, vidiš šta se kupila, ja gledam, da, super. A, kaže, super, samo da znaš, slušat će ono ovo. Da, znam s toba. Tako da, ja kažem, da, kao super, šta sam ti rekla? I onda, ti, idi gledaj vaterpolo, ajde nešto, tako da je to. Da, a kaži mi, ajde, još malo ti vratim na tu igračku karijeru, ima nešto pamtiš posebno, si imao nekog uzora, pamtiš nešto posebno tih utakmica koje si igrao, nekih duela, viđao si sigurno igrače, da, kojima si divio klinac. Da, svakakih igrača, recimo tako, igrao sam i protiv Vlade Vojsinić i protiv Dejan Savića sam igrao, kad su se svi vraćali da igraju, Vlada u Partizan, Dejan u Zvezdu, igrao sam protiv svih, protiv Andrije, Fiće, cele te generacije tada, ja sam bio klinac, ali sam igrao, Niš je tada forsirao isto s vremena na vreme mladog igrača, tada sam dobio, imao sam highlight u toj nekoj karijeri, moj prvi nastup, moj debi za prvu ekipu Niša, igramo s Partizanom, tribine gore, grobari, ovamo s druge strane Meraklije, i to stvarno u Nišu bude, da, i baš bude vrhunska atmosfera, to sve grmi, to se trese. I u nekom trenutku mi govorimo, naravno, od Partizana, mi smo, u Nišu je uvijek bila jedna boljka zvana Partizan, kada dođe Partizan, 7 igrača se povrede, ili su bolesni, ne igraju, evo onda klinci, ajmo klinci, i znamo da ćemo da izgubimo, sad, pitanje koliko. Partizan šta je radio tih golena, oni dođu tu i isplivaju, šta znam, 30-40 puta 100 sa lopaticama, i onda krenu da igraju s nama i dobiju nas 15 razlike, a minimum. Da. I sad kreće ta utakmica i naravno ja sad prvi put sve se to dešava i ja u vodi i sad kreće,
tada mladi Bane Mitrović na golu, na klupi Kuljača. On je bio prvi, ali ajde sad ga nosnišem, naravno, sad će da. I sad se ja sećam, tu mene pušta tipa 4 minuta do kraja. Prvi napad, mene čuva Matej Nastran, vratio se nazad u zoni na meni, što, mislim, naravno, pustit će najmlađeg tu da šutne. Vežbe, verovatno. I sad on se vraća nazad u zoni i ja tu, ma ne smijem da šutnem, ja bacim loptu tamo, istekne vreme, mi nazad. Sljedeći napad opet, ista scena, oni igraju tu zonu i na meni, na još jednom, i ja tu jedno dodavanje drugi. Tad sam igrao na levoj strani, igrao sam da desnom. I ja stojim tu, dam pas, sljedeće dodavanje, ja recimo zažmurim i šut i tipa u 90 od stativu. I sad svi, ja tad još mali, naravno, 40 kila manje, 30, ne znam ja. I sad svi stali i gledaju i meni grobari krenu da skandiraju, bravo, mislim... I gubimo, ne znam, 18-3 možda, ne znam koliko je bilo. I ja sad dajem goj, ja se okrećem, vidim oca, tamo lete papiri po tribinama, grli se sa trenerom. Nebojša Obradović je tad bio trener juniora i on je mene tu, recimo tako, gurnu te neke vode prve ekipe, neki, malo neki produženi spisak reprezentacije, ne bih rekao širi, ali bio sam ja na svim tim kampovima u Obrenovcu što se ranije održavalo i sve to super, ali tad neki, to je bilo na Banjici, on je mene tu gurao, te neki, sad ja sad okrećem i vidim njega, on s mojim ocem se grli, sad ja dajem go, srećan i nikad veće sreće. I tu kreće, eto, tada sam bio... član te prve ekipe, ne punih 16 godina, 15 i pol godina sam imao tada i eto, to je neki, možda taj neki highlight. Naravno, ja sa nekih 70 nešto kilograma, u jednom trenutku sam na Ryanu Baileyu od, šta znam, 125. Da, Ryan Bailey igrao tada. 2 metra i nešto. Američki centar. Da, da. Tako da, eto, to su isto neke scene koje su obeležile moju igračku karijeru. Naravno, ja prelazim iza toga u Duisburg, igrao sam, kažem, za Niš, sve, celo prvenstvo, naravno, kupi sve to i kad smo bili OK ekipa i tu smo bili te godine treći u ligi, smo završili, igrali smo kvalifikacije onda iza toga za Ligu šampiona u Košicama, sećam se isto ja, vrhunska Liga šampiona, tišli smo tamo naravno više manje da se uigravamo. Recimo, da skupo prodati tako, koš. Da. I da za neke starije to bilo više manje ekskurzije i to. Aha. Za nas mlađe naravno iskustvo. Tako da bilo je jako dobro i onda iza toga, kažem neko doba, ja preuzimam odgovornost cele ekipe. Bukvalno ostajemo ja kao možda najstariji igrač 19 godina. Sve ostalo ili mlađe ili su tu negde. To je ekipa stvarno bila za opstanak. I mi opstajemo u toj ligi. I iza toga ja idem za Duisburg i kreće Duisburg, igramo kvalifikacije za Ligu šampiona, za Len Kup i onda iza toga Liga, budemo drugi u Ligi, izgubimo finalu od Špandova. Tu si već igrao levom rukom. Tu sam sve, pa da, tu, mislim igrao sam ja sve vreme onda levom, ja sam ovaj levo i desno onda da igram, ovaj da kombinu onda sa mnom gde ću. Ja sam iza toga kad sam igrao u tom Rotterdeu, ja sam igrao, uđem i na centra, pa igram i levom i desnom na centru, pa oni sad ne znaju niko gde će mi stanu, levo, desno, pa i dao sam golove, nije mi tu, ja sam, onda je bilo to super da koristim jednu i drugu ruku, ali kažem, eto, u nekom trenutku... prestajem da igram vaterpolo. Krenuo sam to radim kao trener i to već kreće meni zanimljivo. Bude i mene sad zove taj jedan Christian Vollmer gde me zove i kaže šta ti misliš da se priključiš radu pokrajinske ekipe. Tu mi imamo svaki... Kao trener, šta? Tako, zapadne Nemačke. Da budem njegov pomoćnik. Ja kažem pa super, imaćeš, ne znam, dnevnicu tu i tu. Ja rekao, eto, i što se toga tiče, ali da nije toga, naravno, rade volje i sad kreće tu moja neka priča i ja sad igram i to i ja kažem klub, mislim, ta je već bila druga liga, ja kažem, slušajte ljudi, taka situacija, ja imam ponudu sada Duisburga da preuzmem tada ekipu koja je igrala Bundesligu do 17 godina i ja kažem, slušaj, takve situacije, ja idem tamo, ja se selim, to sam odlučio za sebe i to sve, naravno, klub to podržava, to je ipak opet Duisburg i ja se vraćam nazad. I te neke prve moje godine, ja već shvatam to je to i meni jako bude teško. Preteško. Ja gledam one momke, ja bi da skočim u igru da igram, još uvijek sam aktivan. Ali
tu mora se napravi onda hoće bujem trener ili hoću više ne. I onda se moram to dešava. Moram da iskoristi šansu koju su kazali. Tako, da. Tako. I onda ja onda kreći reprezentacija. Taj isti trener isto bio trener reprezentacije gde on bi volio isto sa mnom tamo da nastavi. Ja krećem u reprezentaciju. Tada to je već bilo, šta znam, 2015. godine možda. I eto, cela priča onda kreće da se vrti oko tih stvari. Gde, šta znam, moj put se onda naravno odvija u tom smeru. Ja sa tom ekipom u 17 Duisburga osvojim Bundesligu. Ovo, sjajno. Da, i tu bude stvarno, mislim, u tom trenutku ja sam neverovatno pražnjenje doživao tada, sam nepunih, koliko sam imao, 22 godine, možda pražnjenje sebe, koliko sam dao sebe u celu tu priču. Nije samo to, nisu samo deca. Trening je za njih u 6 ujutru bio. Imaju školu iza toga. Deca koje nisu samo iz Duisburga, nego uglavnom, tu je Oberhausen, to je sve na nekih 25-30 minuta, ne može roditi ih dovede. Ja sednem u auto, ne mrzim, odem i pokupim ga iz tog grada, dovezem ga na trening i vratim ga kući. Sve da dođemo do toga, do tog cilja. Te godine i odem u Sidney na jedan turnir, tu nas je Peđa Mihajlović zvao i Peđica kao, imamo još jedno mesto, hoćeš ovo, ja roditelje nekako ubedim, mi u Sidney. To bude cela priča i osvojimo te godine Bundesligu. I ja dobijem onda, krenem da vodim i sledeću godinu, tu se promeni novo 18, ostaje mi ista ekipa, sistem se menja, 18 godina, svi su tu i sad ja dobijam ponudu da budem taj pokrajinski trener. Gde naravno siguran posao i sve to. I onda ja to preuzivam, ostavljam Duisburg, nisam mogu jedno i drugo. I tu sam onda bio nepune 2 godine trener, gde onda dobijem poziv od Hanovera da se preselim na tamo, sever Nemačke, tako oni spadaju pod sever Nemačke, gde se selim tamo, da budem na istoj funkciji, samo u Hanoveru. Naravno, tu je onda mene kontaktirao Karsten Zehafer i tu je bila cela ta priča da se preselim tamo, da krene da preuzim tu poziciju. I ja sam to video naravno kao šansu da budem pri Hanoveru, pri toj nekoj profesionalnijoj priči i svemu tome. Ja sam i od Duisburga, kog sam bio trener mlađih, bio i pomoćni prvom treneru tada. Arno Trost je vodio tada prvu ekipu. Bio sam i njemu pomoćni i onda se selim tamo i doživljavam možda jedno od najvećih razočarenja što se tiče vaterpola. Ništa nije više funkcionisalo. Ja sam radio tu, sve normalno, sve to što se toga, ali što se tiče tog drugog dela gde sam ja trebao biti uključen u celu priču tog VASP-a, gde taj Karsten uvećao posao moje supruzi, gde mi dolazimo tada, moja supruga je radila u Katru 3 godine, dolazi u Nemačku i ne zna reći jezika, on obećava nikakav problem, sve može, sve ovo, sve ono. I sad u jednom trenutku mi dolazimo tamo, nemamo ni stan. I on je rekao, i stan, pomoći ću vam za stan sve. Dolazimo, nemamo stan. Sad mi nalazimo brzo nešto stan. Kreće tu naš život, u tom trenutku važi, sutra, preksutra, to je bio decembar, kreće u nekom trenutku u martu, ja mu kažem, aj čoveče, mislim, živimo i dalje od moje plate, nije lako. I on kao, važi, evo sad, javi se sledeće nedelje ovamo, i to sad kreće kao neka naša priča ovde, mislim. Vrtiška. Da. Javi se sutra, preksutra, ovom, tamo se ne javlja. I krene korona. I naravno, u koroni, ko će ti da posao? Moja supruga je trudna. U tom trenutku mi saznamo da je trudna. Mislim, i onda kreće taj Hanover i smisao da dobijem. Naša čerka se rodila, Maša, u Hanoveru, to jest u Hildesheimu pored Hanovera. U Hanoveru živimo. Sve te neke jako lepe stvari mimo vaterpola. Imamo fantastičan život, strašno dobru ekipu. Tada je bio Darko Brguljan, Muslim, Nagajev je živo sa mnom u zgradi. Tu bude cela ekipica, Marko Macan dolazi godinu dana iza toga. I sad ta neka ekipa, Darko, Petar Muslim, to mi se družimo i privatno ovako. Onda uz to još tu neki momci koji drže kafić. I onda cela priča tu u Hanoveru dobija jedan jako lep smisao, ali i dalje vaterpolo ništa. Ništa, mrtvilo. Ja sam taj pokrajinski trener, ali tamo nema lige, tamo nema ničega, tamo
se trenira u toj jednoj dobroj bazi, deca nisu loša, ali su različita, različita totalno, oni su ti na severu su jako, ne znam koju bi reč sad iskoristio, jako hladni, dosta hladni, nemaju tu neku srčanost koju imaju tipa deca iz Berlina ili deca iz, iz Duisburga ili tu okoline. Tako da meni, meni taj posao već, pošto nisam ni u Vaspu ništa, već mi gubi smisao sve to. I u nekom trenutku, eto, dolazi taj Julian Real, ja pričam sa njim, da, super Duisburg. Sam ovako i kaže cela priča. Duisburg, taj trener je dao otkaz i kao, šta ti misliš, kako, ono, kako, to, kako, bi, kako je tvoje viđenje, šta je. Onda smo se mi tu u 90% stvari složili i svega i tako je onda nastala cela priča. Vlada, aj pusti nam ovo video pitanje. Vuče, pozdrav. Pavle, pozdrav. Pozdrav svim prijateljima Vaterpola koji gledaju iz sunčnog obasjanog Hanovera danas. Vuče, pitanje za tebe, ne direktno, indirektno povezano sa Vaterpolom, ali volio bih da znam odgovor. Meni interesuje, ja se ne usuđujem se da izračunam to za sebe. Koliko si sati života ostavio na autoputevima, putujući na utakmice i na turnire u Nemačkoj? To je bilo interesantno da se izračuna. Koliko sati života je ostalo tu, upoznajući autoputeve Nemačke, pumpe i odmorišta? I kako je bilo rekordno putovanje, negativno rekordno putovanje od Duisburga do Berlina od 12 sati? Pozdrav! Pozdrav, selektore! Pozdrav za Miloša! Da. Ma neverovatno, mislim to su, to je ta priča cela autoput i, ili što bi Juga rekao autoban, nije autoban. To autoput, autoban. Ma strašno, mislim mi krenemo za Berlin, on i ja smo, ja njemu kažem, on vozi 120 na autoputu, ha, daj gas čoveče, šta si se uhvatio. Idemo mi polako, idemo, Miloš, pričamo, ja ako truku pogledam 120, a kaj Miloš, na gazi to, mislim, na Nemačkoj nema ograničenja, na gazi. Decu vozimo u auto, nećemo, rekao, dobro, ajde, nećemo. I ništa, pričamo, i sad neki udes. Majko, mi imamo uveče utakmicu, mi smo krenuti tipa nešto 7-8 ujutru. Ma kakvi? 5-6 sati mi na autoputu, deca izašle, igraju futbol, ono tu na autoputu, niko se ne mrda, nema ništa. A to je jedna od priča, ali milion priča, milion, stalno, sad i vozovi, nevjerojatno puno kasne, sada se više ne isplati ni avionom, ni vozom, ni autom, ničim se ne isplati, ne znam kako da odeš do Berlina, do Hanovera, mi smo imali nešto putovanje, neko za Hanover, pa neka obilaznica, pa nerviranje, pa stres, pa da će stigneš na utakmicu. Počela Nemačka, sviš na Srbiju da liči, ja? Da, pa sve više i više nastavo kako da liči. Sad su još pustili Ukrajince, pa ne znam, Arape, pa samo puštaju i sve kako. Nešte disciplina, baš sam slušao nešto, isto gubi se ta disciplina i to sve u Nemačkoj. To što su sve kao Nemci bili, ma mislim, mi smo mu ulepšili tamo u narod. Ali da, na to pitanje Miloša jeste imali, to je no, ja mislim, izračunati to je nemoguće. Već koliko godina smo po tim autoputevima, idemo na jednu drugu utakmicu. Mislim, mi imamo, ja kad sam bio taj pokrajinski trener tu u zapadu, to je sad, mi imamo u okruženju od 100 km, imamo, rekao sam ti 100 klubova, ali ja ne obilazim 100, nego obilazim tipa 5-6. I sad ti 5-6 obići nedeljno, minimum 1-2, ti si već na autoputu i dovoljno je da se negde malo zastoji desi, već je problem. Mislim, stvarno je, onda izgubi to sve, vidiš ti na trening, umoran si, vraćaš se i stalno si u autu. Tako da, kilometri. A kaži mi ovaj, šta se teo ti, sad ćemo proći one slajdove malo, Vlado. Ove slike da puštaš malo da ih prokomentarišemo, ajde, pa ću onda dalje sa nekim pitanjem, još što nisam pitao Vuka, a imamo i pitanje gledalaca, naravno. Ajde, pogledamo, ajde, Vuče, malo sad ove slike kad budeš video da ih malo iskomentarišemo, to su... E, ovo je bilo prošle godine, da, sa Vlahusom, trenerom grčke reprezentacije, tako da.
sa njim. Ovo je bilo jedno fino druženje ta kad smo igrali kvalifikacije za Ligu šampiona u Atini. Aha. Eto, ovako i privatno smo on i ja jako super i puno stvari sam i od njega i naučio i čuo i ovako jedan neverovatan čovjek. Jedan da. Strašno dobar čovjek i kvalitetan i vrhunski trener. Pa to je sa Grčkom je stalo napravio eto, i olimpijsko srebro i sada srebro na svjetskom šampionatu. Mislim, radi strašno dobar posao i jako mi je drago, znaš zašto? Zato što je čovjek iz Volosa, nije iz Atine. Aha. On je iz Volosa i nešto što bi ja rekao, ja sam iz Niša, nisam iz Beograda. Aha, znaš, da. Ajde, kao, znaš, on je isto iz, bravo. Kako se zove, iz manjeg mesta. Evo ga i Filipe. A ovo smo, da, on i ja smo ovo potpisali, ovo, ugovor za Duisburg, bio 1. april, pa smo potpisivali. Aha, potpisali, da. Samo što će da zaigra za kad, za 3 godine, kad završi karijeru. To, neće on ko Đoković, neće. Evo, ovo je moje prvo predstavljanje Duisburga, da, tada kada, to je bilo, tada kad sam uzeo 17 godina, tada sam bio i pomoćni. I te godine smo tada i osvojili tu juniorsku Bundesligu. Tako je. Evo, to je iz mojih nekih igračkih dana. Eto, tu dole smo, pored mene, s desne strane, Julian Real. Evo sada, direktor, sada tada smo još igrali zajedno. Da, ja se njega sjećam iz reprezentacije Nemačke, da. Tako je. Tu je još uvek, ja mislim, evo, Moritz Schenkel koji mi sada Schenkel, brani. Goman, eto ga, da. Iznad Julian. On je beš debio u Špandevu ili... On je bio u Hanoveru. U Hanoveru. On je u Hanoveru bio i... ono, eto, i dan danas je... Sad je moj igrač, ovako smo igrali zajedno. Da, je isto interesantno. Eto, isto iz mojih tih igračkih dana. To iz Niša? Tako je. Ne, to smo bili u Novom Sadu, na kvalifikacijama. Vlada Gojković. Vlada i ja u Dubrovniku. Tada sam kod Vlade hospitirao. Ja sam inače završio trenersku akademiju u Kelnu. Uh-huh. I na toj trenerskoj akademiji je... obavezna, mislim, 3 nedelje je bila obavezna hospitacija. I tada sam iskoristio hospitaciju kod Vijeke, kod Vlade. Pre toga sam išao ja i kod Pere Kovačevića nedelju dana. Onda sam bio nedelju dana kod Davida Martina i ostalo mi još kod Vlahosa da odem. To je sve je bio dogovor, sve je bilo dogovoreno. Sa Vlahosom sve smo se dogovorili, ali je krenula korona i nije znao bazen, gde će, kako će, restrikcije, šta ćemo da radimo. Tako da, uglavnom, on mi je još ostao možda kao neka neostvarena želja, ali od Vlade, od Vijeke i od Davida sam puno stvari video. Pratio sam njihove treninge. I to sve, naravno, Peru Kovačića. Kada sam krenuo već da se bavim tada još trenerskim poslom, ja sam otišao za Berlin i pitao Peru, mogu ja da tu budem nedlju dana, neću ti smetam ništa, sedim sa strane, gledam. Pera, moj trener, od kao klem, pa Pera, šta ti, naravno, dođi te. Mislim, trening za trening, ja sam stvarno puno stvari na treningu naučio, ali iza bazena naučiš još mnogo više stvari. Mnogo više stvari, onda sedneš sa takvim trenerima da pričaš. Mislim, ja stvarno imam sreće i dan danas da radim sa takvim ljudima. Mislim, sa Vijekom Kobišćakom sam, ja mu kažem, mislim, taj brat kog nikad nisam imao, imam dve starije sestre, ali on je neko ko se uvek prema meni, nikad nije bio on da se postavi nešto, ne, uvek je bio baš na tom nekom odnosu kao brat. Kao neko ko je i mentor i brat i neko ko će uvijek savjetati da, tako da, mislim, to su ljudi od znaš kojih kako, sam najviše učio. Ovdje smo za stolom dvojica koji vole Vijeku Kobišćaka. Da. Ajde, a ne znam da smo jedini. Da, nismo jedini sigurno. Da. U bazenu i vam bazenu. Tako je. E, ovo je moja prva godina kao trener reprezentacije. Ovo je na Darku Čukiću u Beogradu. Uh-huh. Ovdje smo, mislim, bili, ja ne bi znao, mislim, četvrti ili peti. To je bilo za 2003. mislim godište. Eto, tada to je do 15 godina, mislim, turnir. Tada sam prvi put vodio kao glavni trener selekciju Nemačke. Uh-huh. Ovo je jedna od mojih omiljenih slika od prošle godine i naše lige. Mislim, ovdje je taj mali Vukašin Simić.
ispred golmana, tu vodimo protiv Vaspa, druga utakmica gde oni gube. Benić, jako dobar momak, strašan momak. Ja nikad u životu ne bih očekivao da će on da ovo uradi, ali da li je to sad njegov instinkt bio da on vuče gona dole, da on promaši? Mislim, ja to stvarno nikad nisam video i on je, mislim, ja kažem, Marko, ovom iz Total Waterfall rekao, ovo je slika godine. I to se dešava, mislim, svi šokirani, on vuče gona dole, on maši mali gol, naravno, on ga je povukao skoro do dole. Ali Štefan je objavio ovo, jeste? Jeste. I to je bila slika gde ono, naravno, mi smo, opet kažem, kao jedan, nama i u imenu kluba stoji amater Švim klub Duisburg, to ti, ono, mi smo amateri, reci tako, da igramo sa profesionalcima iz Vaspa i da se ovo dešava. Zato je meni ova slika jako interesantna. Kažem stvarno, Benić, vrhunski momak, strašan momak. I ovako da mu se desi nešto. Gledam, on očajan, on je stvarno bio očajan za utakmice. Mislim, to je to. Evo je dao mi osvajanje Lige T u 18. u Hanoveru kada smo... Tada smo dobili Hanover, taj White Sharks, oni su inače bili tada godinama neprikosnoveni što se tiče juniora. I ovde dobijamo njih na njihovom bazenu, to jest igrali smo nerešeno. Kod kući smo ih dobili pet razlike. E sada, godinu dana, ista ta generacija iza toga je izgubila od njih preko 20 razlike. I ti momci su se tako digli, stvarno smo radili te sezone, neverovatno. Ja nikad nisam sa nekim juniorima toliko radio, toliko bio u tome da su ti momci toliko posvećeni bili. I tu osvajamo, eto, tad tu Bundesligu, tako da, eto, jako lepo. Evo ga Martin. Da, tako je. Tad sam se dogovarao sa Davidom, kad ćemo da hospitaciju. Ja sam prošle godine odradio tu poslednju moju hospitaciju. Neće za epizoni širi auditorijum, David Martin je selektor španske reprezentacije. Tako je, i tada smo se dogovorili, ja sam prošle godine bio u Barceloni i tamo sam gledao baš neposredno pred svetsko prvenstvo koje su osvojili. Sve vreme sa njima sam bio i ono, jedno jako lepo iskustvo. Jedno jako lepo iskustvo je videti trenera koji nije iz Balkana, da, a vrhunski. I kako, na koji način on to sada postiže. To je meni bilo jako fascinantno. Da li je on isto? Mi smo jako temperamentni. Mislim, ja to vidim po sebi, ja vidim to i po... Naravno. Ajde, Vijeka, Vlado, Gojković, ne znam. Da. Ma skoro sva većina, osim Pere Kovačić. Osim Pere Kovačić. To su svi treneri koji su, kad ih vidiš, oni su... Uroš Stevanović, mislim. Da, živa vatra pored bazena. To puca sve po levo, desno, ne znam gde. Vijeko je isto. Pa, da. Vijeko na bazenu i Vijeko van bazeni. Da, mislim, Uroš isto. Vrhunski ljudi, ali su naravno, to je emocija, to je stres na toj utakmici. I kako se zove. I da vidim kako to David Martin uspeva da na normalan način, malo drugačiji način drži pažnju da su oni na vrhunskom nivou. Naravno, trening je takav, ali on ne viče, da se ne dere, da ne urla, da može i tako. I da bude svetski šampion. Evo, ovo je sad moje posljednje evropsko prvenstvo, sada pre nema ni mjesec dana, u Manisi, u Turskoj. To je moje prvo evropsko veliko takmičenje kao glavni trener. Luka Sekulić pored mene, isto dugogodišnji igrač Hanovera, Jadrana iz Herceg Novog, i tako je, ovo je 17 godina reprezentacija. Kako ste pošli u Manisi? Pa nažalost smo izgubili, to je neko još mini finala. To je nešto što nas prati od Holandije, gde smo se celo leto spremali za taj meč. I to je onda... Koliko je bilo? 8-8 i onda smo na peterce izgubili. Mislim, sad mi možemo kažemo da su peterci lutrije, jesu, nisu. Ma nisu, nisu. To je nešto što ti se dešavalo preko leta, što se dešava godinama i što ti dođe na naplatu kad ne treba. I onda ti se to tada desi. Tako da, to je isto, Manisa, tako je. Mislim, jako interesantna ekipa. Samo ti kažem, sad ne brnim tebe, naravno, ali stvarno nije sramota izgubiti od Holandije, koja napreduje ozbiljno vatru. Da, ali... Te mlađe kategorije su i zaista sjajne. Tako je, tako je. Zato što oni rade sličan koncept kao i Barcelona, kao i Španija. Da centralizuju te momke, što smo im... Ja se borim već godinama tu, naravno, ne Nebojša kaže, ja sam to pričao, ma niko neće više slušati. Mislim, mi pričamo o toj nekoj centralizaciji, ali to mora se desiti. Mi moramo da centralizujemo najbolji igrače i da radimo sa njima. Ne, mi izmišljamo toplu vodu.
Mi hoćemo ovako, hoćemo onako. Ne, Holandija okupi celu ekipu u Rotterdamu, oni treniraju od ponedjeljka do četvrtka svi zajedno, u četvrtak uveče idu u klub na trening, u četvrtak veče, petak, subota, ako već igraju neke utakmice, i onda se u ponedjeljak vraćaju tamo. U školi su svi u Rotterdamu i doviđenja. Mislim, to su, pa to je onda suština. Ti treniraš sa najboljima i tako se to dešava. Pa bili su četvrti, ja mislim, na svetskom ili evropskom, šta je bilo u prošle godine. Jest. Tako, pa, mislim, tu pa, je Banjo Mitrović, jedan, neko ko je jako, on je pomoćni Hariju van der Meru. Banjo je neko ko radi sa tim momcima, ko radi u tom ni internat, nego je u tom sistemu u Rotterdamu i odmah se vidi napredak. Srbija ovu generaciju, ova generacija sada izlazna, ova što je i pod vojstvom Uroša Stevanović i Miloša Koroli osvajala medalje. Da. Oni su sa Holandijom na dva takmiča igrali na gol. Tako je. Bukvalno. Tako je. I u Beogradu ovde i ne znam gde je bilo godinu dana ranije. Sad ne mogu sjetiti tačno da ne pobrkam takmičenja, da. ali znam koliko su bile zanimljive te utakmice. I Holandija je onako baš... Ali reci tako, mislim, evo sada gledamo, oni imaju to, imaju Španci to. Španci su, ajde možda zbog i mentaliteta i tih nekih drugih stvari, fizički su... totalna suprotnost od Holanđana. Oni su visoki, jaki Španci, mali, pokretni, brzi. I sada njima odgovara najviše ovaj vaterpolo. Ali opet je suština tada da se ti momci poznaju kao... On je više sa njim nego sa svojim bratom, sestrom. On svaki dan ide u školu sa njim, na treningu je, jede, spava, sve radi sa tim igračima. Tako da, evo ja to isto kažem, možda je to neka ideja koja bi mogla u Srbiji da se uvede. Da loše, se u Beogradu, koji je ogroman grad, ima nevjerojatne klubove, da se isto to napravi, slična priča, da treniraju dugo, do četvrtka, zajedno, u četvrtak idu u svoje klubove. Klub neće ništa da izgubi. Uglavnom se ta prva neka, recimo tako, prva, dva, tri treninga, se pliva, radi se neka fizička priprema i onda ako je utakmica za vikend, a u Srbiji nije takav sistem da se igra liga, nego su turnir sistemi, onda ide četvrtak, petak veče i uigrava se sa svojom ekipom. I onda igraju jedni protiv drugih, što je još bolje, onda ne uništavamo te neke manje klubove, nego tipa neki Taš ili šta znam, ko bi tu možda najviše izgubio da im ode neki igrač u Partizan ili Vojvodina i sve to. Ne, nego se izabere, napravi se selekcija od 20 igrača, napravim se ceo program, šta će da rade, škola, bazen, itd. Hrana, gde i kako. I onda da, ja mislim da bi to sigurno urodilo plodom. Sad, ja ne želim da se mešam ni Urošu, ni Savezu, u neke ideje. Pa ne mešaš to što se, imaš svoju ideju. Šta da, to? Što mislim da bi i, naravno, i sad, da li sistem funkcioniš ili ne, gledamo, Srbija je opet sa Milošem Korolijom u finalu bila u Manisi. Mislim, radi se dobro, radi se preko leta dobro. Sad pitanje je da li treba preko cele godine se radi sa tim ili je leto dovoljno? E sad, to su neka pitanja koje stručni savet u Srbiji bi trebalo da razmotre. Sad, kažem, to rade Holanđani, to rade ovi, kako se zove, to rade Španci, to su radili Francuzi, u Parizu su imali isto jako, imaju i dalje i dan danas, ali nije iskorišćen taj INSEP, isto centar koji je možda i bolji od svih centara koje sam video. I to je nešto što su neki kapacitete koji nisu iskorišćeni. I to je neka možda budućnost, ako gledamo reprezentacije. Sada, u Nemačkoj je problem što se klubovi jako bune protiv toga, što oni sad kažu, a ne, šta će on tamo, ne može trenira u klubu, vi uništavate klubove, itd., itd. Tako da... Ja ti kažem, Nemačka sve više liči na Srbiju. Nisam toga bio ni svestan dok nisi došao. Eto ti. Ima još neki slika. Ajde, aha, evo, sad smo vežbali to, bio nam je Perana Porobić na... On vodi trenutno, on je sa reprezentacijom Kine. Bio je na 4 dana u Duisburgu. Sparingovali smo malo sa reprezentacijom Kine. Odigrali jednu oficijalnu utakmicu. Skroz super, tako da eto, to su neke naše pripreme, reci tako, pred ovaj turnir koje smo odradili. Tako je, Pera. Ideja mi je da naravno je Pera bude. Tako i to su prilika. Pa da, jeste. Mislim, eto, to je, ja koristim tu i svaku priliku od njih. Pera je bio Bundestrener ili pre Miloša Sekulića je vodio Nemačku. Tako da to je neka ideja da moja lična je da
od takvih trenera i sa strane. Mnoge stvari se uče. Mnoge stvari se uče, čuju i sve to. Da, evo tu je, ako vidiš, Nebojša Novoselac, tada moje prvo reprezentativno, tu tada sam bio pomoćni trener 17 kažem, godina. Ja bih znao čeo ne dobacujem, ali skroz levo. Ali on se čovjek nije promenio, evo već 20 godina. On kaže, ti se ne menjaš. Stvarno se ne menja. On je isti. Tako da... Eto, to je nešto što Nemačka, što mi sad pokušavamo, eto sad jeste puno Srba, puno, reci tako, Balkanaca i svega toga, pokušavamo stvarno na sve načine, ali nikakve podrške nema od strane Saveza, nema od strane klubova. I sad mi dosta, uperuje se naravno prst u nas, naravno ja kažem 10. mesto, po mom mišljenju je neuspeh. Imali smo jednu finu generaciju, naravno da su došli ti peterci, naravno da se to desilo... ali sami smo krivi, mislim, to je moje neko mišljenje, ja sad ne možemo da dobacimo do tih 8 i tu mi analiziramo i sve hoćemo, naravno Holanđani ovakvi, onak, dobra generacija, ali nismo uspeli, nešto tu nije bilo dobro, tako da to su sve neke analize muki. I rad, ba naravno, muke, ma mislim, naravno nam se povredi dečko iz prve postave pred Holandiju, na zagrevanju, udari prst u ivicu, mislim. I, znaš, igrao bi bez ruke, mislim, ne udario malo prst u ivicu i sad boli ga, ne mogu da igra. Čuo se s mamom pre. Čuo se s mamom, mislim. Znaš, ja kao gledamo ga, a dobro, i onda stanemo najviše, ali znali smo da će to se desiti, znaš, neko drugo, mislim, nešto je moralo se desiti, ti odmah imaš te neke znakove pored puta, kao uđeš u utakmicu, već nemaš igrača iz prve postave, početak priprema, 3 igrača iz prve postave su nam odustala, to jest nisu odustali, neki su imali psihičkih, neki fizičkih problema, neki... Su morali na more. Tako, jedan je morao tipa kod tate u Meksiko. Mislim, naravno, to je nešto zdravstveno, valjda nije otac dobro i on je morao da ode. Jednostavno, nema ga. Nije to, nije imao drugu priliku kada ode, nego je morao tada je raspust i to sve. I to se poštuje. To se poštuje i mi, ja isto kao trener, pa nema šta, mislim. Da. Što bi rekao Peran, znaš kako ima Pera Kovačić, jedan je lepo rekao, Simon, ja, kaže on meni, on je već onda par godina u Španiji, kaže, slušaj, ti koliko god pokušavao svinju da nateraš da peva, on neće da nauči da peva. Samo možeš da je nerviraš i on ove krene da kviči kol udara, ja, pusti to, kaže, samo radi ti. Nećeš, ma može, vozi. Sjajno. Ja, kažem, imamo ovdje zanimljivih pitanja da prođemo. Ajde samo malo, onako kratko, kaži mi kako taj neki socijalni život, šta si radio to kao klinac? Nije sigurno bilo lako s 18 godina odeš u Bijeli svet, Duisburg, ili generalno kako si se adaptirao na taj život u Nemačkoj? Šta radiš u neko slobodno vreme? Gledaš neke utakmice? Znaš ti se svoj, ok, sad si oženjen, imaš dete, ali generalno kako izgleda ta neka socijalizacija jednog nišlije u Belom svetu. Konkretno, da. Ali klinca, pritom otiš si ko klinac. Pa, pazi, iskreno, moji roditelji su zaslužni za sve, naravno, što sam do tada uradio. Bez te podrške nikada ne bi ni otišao i sve to. Roditelji kao neko koje mene gurao na tamo, naravno, gurali su mi kada je bio težak period. Ja kažem, kada sam prve dve nedelje bio tamo, nemam interneta, ne mogu se čujem s roditeljima, moram da idem u park, da hvatam internet od druga, da ja ono, noću ležim tu, da hvatam da se čujem sa roditeljima. Meni je taj period najteži u životu možda bio. Ja stojim ispod tuša, meni idu suze. Nije da sad, nego mi je jednostavno toliko teško. Ne pričam jezik, ljude ne znam, Nemci po sebi hladni, niko neće da te, aj sad da te izvedemo na večeru, izvedemo, da odemo da popijemo negde piće, da nešto vidiš, trudili su se oni koliko su mogli, ali to je, nema te topline. I sada doći tamo, Beli svet sa 18,5 godina, jako teško. I zato sam i hteo da, bio sam na ivici da odustanem, bio sam... 2 ili 3 puta, ali tad prvi put posle te prve sezone i mnoge stvari se nisu odvijele kako sam ja to nešto zamislio i pokušao sam par puta da upišem fakultet, nisam uspeo.
Učio sam jezik tada, došao sam do tog nekog dobrog nivoa, ali sam na ispitu umjesto tipa te četiri četvorki imao na kraju tri četvorki, jednu trojku i zbog toga nisam uspeo fakultet da upišem. I onda je meni to jako teško palo tamo. Mislim, ja sam onda na kraju otišao u Sarajevo, to jest na Pale i upisao tamo nemački da studiram. Čisto da imam jezik da imam fakultet kao plan B. Ok, ako se ništa s vaterpolom desi, idem u Sarajevo da studiram. I u tom trenutku se otvara ta opcija za Rote Erde, za HAM, za celu tu priču i još teži život nego u Duisburgu. Duisburg je jedan grad koji je možda jedan od najružnijih gradova u Nemačkoj, sigurno. Pošteno, dobro. Pošteno, mislim, da. Ako prođeš centrom... Zgadi ti se sve što si, da, pa imaš ti u Duisburgu deo grada gde, zove se Duisburg Marxlo, tamo ti kad odeš, to mnogo mora paziš. Nadam se samo, izvini, da ovi tvoji iz Kube neće prevode ovo. Ma neće, ma nek prevode. Ma znaju oni. No, niko ne ide tamo, zato, znaš. Tamo, pa stvarno, tamo imaš ti one no-go area, znaš, tamo ne sme ni policija, ne sme niko da uđe tamo. Znači, oni imaju crtata i tu, oni imaju dogovor s policijom. Nema ulaska tu, mi radimo naš posao tu, policija, pazi, ti sad gledaš u nekoj Nemačkoj, imaš te neke no-go area u Berlinu i sve to, i ti sad u tom Duisburgu, imaš u tom Duisburgu Marxlo, znači, ne Istanbul, nije to Istanbul, to je, tu su svi pomešani, Rumuni, Bugari, ne znam, Arapi, Turci, sve izmešano tamo i tamo je non-stop neki skandal po ulici, nešto se dešava, to su ubistva, to su... I Duisburg onda kao grad, ja u kom sam delu grada je stvarno jako lep, blizu velike šume, blizu zoološkog vrta, lep deo grada i onda jedina, najlepša stvar u Duisburgu je što je Düsseldorf na 20 minuta. I onda u Düsseldorf je najlepši grad možda, po mojoj mišljenju u Nemačkoj, jer je jako lepo mali i ima svega. Tako da... Mi smo uglavnom na kafi u Düsseldorfu, duplo su jeftinije stvari u Duisburgu nego u Düsseldorfu, zato i živimo u Duisburgu, ali eto, kažem, Düsseldorf stalno kao neka opcija. I onda, kažem, to ti je bilo super. I onda se ja selim za Ham selo. Selo, jeste to 100.000 stanovnika, ali selo, mislim, tamo u 8 sati, ma kakvi 8, u 7, 8 uveče već kreću semafori i se gase, nema semafora. Nema ljudi, nema ničeg. I sad ti u 20 godina, 19-20 godina, ti tamo, nema šta reći. Samoubistvo, stvarno. Za mladog nekog, samoubistvo. I onda sam ja uvek dovodio nekog, još nekog druga ili neko, dođi da igraš, ima mesto u stanu, veliki na stan, dođi i igram, a nije problem. Da imam nekim da pričam, mislim. Da. Jako dosadno neko vreme, vaterpolo na okej nivou, niti sam tamo sad zbog vaterpola, ali sve je to u nekom cilju da upišem taj fakultet, onda sam uložio sve u jezik. I onda sam rekao, sad ću vam učim jezik perfektno. I meni je sad nemački kao maternji jezik. Mislim, stvarno, onda sam i postao i studirao na nemačkom i sve je to okej. Uspeo sam onda tu trenersku akademiju da u Kelnu da upišem. Tako da, onda sam to sve uspeo. Naravno, to je došlo posle s godinama, ali pre toga jako težak. 2,5 godine, bez vize, bez ovog, stalno gore, dole, ne znaš šta je s tobom, svi tvoji vršnjaci završavaju fakultete, kreću već da rade, ti si u Nemačkoj. I kažem stvarno, tu da nije bilo mojih roditelja i neko ko je podrška bila, ma ostani tamo, veruj mi, bit će bolje. I na kraju, eto, to se odvije i ide u tom pravcu i... Eto, za sada dobro. Dobro, čuti, ti si trenersko, u Kelnu si mogu još da upišeš neku baletsku školu ovi. Pa. To znam, ali bolje trenersko si upisati. Da. Ajde malo pređu na pitanja publike. Kaže, šta je potrebno da Crna Gora bude opet u redu najboljih ekipa? Uha. Pa ne moraš baš onako... Možda i da znam od koga da. Pa ne, eto, dosta... Dosta je priča oko toga zašto Crna Gora. Crna Gora ima nevjerojatne, tako mala zemlja, tako talentovanu decu, tako talentovane i trenere koji tu rade sada i vlada koji je tu na meti, reci tako, je stalno na, naravno, to je normalno u tom nekom sportu da se uperuje prstom, ali
šta je potrebno da Crna Gora bude bolja? Pa ne znam, mislim, ne bih želeo da kritikujem Vladu, da. Ali da li je sad to ta neka smena generacija koja se skoro svake godine dešava u Crnoj Gori, možda je jedan od problema, možda, ne znam njihovu strukturu, ne znam njihovo razmišljanje, da li je to, da li su to dogovori sa selektorom u kojim se klubovima igra, da li je to sve planski odrađen, da li postoji plan onda iza svega i da li je to... Da li je to njihova ideja, koja je ideja, i, jer ja vidim svake godine, kažem, imaju strašno veliku bazu za toliko malu zemlju, strašno veliku bazu. Mislim, yes. Imaju igrača koji su van reprezentacija, koji su vrhunski u nekim klubovima. Mm-hmm. Mislim, tako da, ja mislim da će to u jednom trenutku sigurno proraditi, sigurno. Znači, mislim da Vlada kao trener možda traži tu neku... možda im fali ta hemija na kraju krajeva, da se to između tih klubova kao što je Jadran i Primorac da se izgladi, da ti momci krenu da jednostavno misle u istom putu, da je reprezentacija reprezentacija, da su klubovi i da kada se ode tamo da to postoji vrhovni vođa, naravno to je sada Vlada Gojković, on je tu, sluša se šta se radi, tako i tako i gura se. Nema drugo. Kaže Veljko, pitanje za Vuka od Veljka. Da li je utegnut trap za osvajanje Bundeslige od ASC u Duisburg? Veljko, jako moj dobar prijatelj. Ja sam Veljka i tada doveo u Duisburg da igra i Veljko je sada u Stuttgartu. Još uvek nije. Trap još uvek nije utegnut. Mi radimo na tome. Kaže ovako, Stanković. Dobro, to je sad ono pitanje, kako je naučio da šutira i levom i desnom rukom, podjednako dobro. Mada piše podjednako dobro loše. Da. Dobro, to si pričao. Da. Tičko kaže, kada bi ovog trenutka mogao da biraš, koju bi ekipu preuzeo i zašto? Pozdrav od žene mu. Ženo. Pa ne znam, iskreno, koju bih ekipu voleo da uzmem. Da. Možda, šta znam. U jednoj ekipi, ako mi je nešto bitno, je bitno taj neki backup, ta neka podrška kluba. Uh-huh. I to je nešto što ja baš sam i sa Urošem pričao sada ovih dana i to sve. Ja vam kažem, svaka čast, mislim, imaš vrhunsku podršku kluba, Juk je iza tebe, sa Vjekom isto. Imaš vrhunsku podršku kluba iza sebe. To su klubovi koji imaju jedan backup, koji imaju strukturu, koji sve toga. I to su možda ti neki klubovi... koji imaju ideje, koji imaju ambicije, koji žele da rade na tom nekom. Mislim, ja sam mlad trener, iskreno, sada ovo mi je druga sezona u seniorskom timu, ali to su te neke ekipe kao što je Ju, kao što je Breša, kao što je Radnički, koji ima ideju sa mladima da radi i sa mladima da pravi još veće rezultate nego što bi sada kao, ajde sad ne kritikujem Novi Beograd ili to, da se okupi All-Star team ili Proreko i to sve to. Iskreno, mislim, možda je glupo da kaže, ne bi sad ja uzao, na mesi to. da bi sad neko ponudi Proreko, naravno bi se razmislio 17 puta i rekao bi, mislim. Ali ako bi me pitao, sad u ovom trenutku ja kažem prstom, eto, možda to neki klubovi s kojima bi volio da radim. Kao isto taj neki gde Vlada Vujosinović sad radi, Vuljak meni. To su isto, nisu ta neka, mislim, Jug je naravno veliko ime, sve to, ali to je to, kao što je Partizan trenutno možda, što je bio, uvek radi se sa mladima i svog pogona se gura maksimalno na gore. Slavujac, puno pozdrava za Vuk i pitanje, da li može da kaže ko je po njemu najiskusniji igrač iz Niša? Miodrag Stanković, to je samo iskustvo iz njega, to je Miša Slavujec, tako je. On je u jednom trenutku igrao za Partizan, on je te godine, mislim, osvojio kup sa Partizanom, ali najiskusniji igrač, pa, nema ko nego on. Damjanovi Željko ti pita, da li bi prihvatio poziv da budeš selektor ženske reprezentacije Srbije? Dobro pitanje. Dobro, interesantno, pa mislim, ženski vaterpolo je nešto što postaje po mnogim mišljenjima interesantniji, zato što se igra više zemalja, recimo tako. Ali ženski vaterpolo, ako misli sad na Srbiju i to sve... Pitao je konkretno za Srbiju, da. Pa mislim,
sigurno to je jedno lepo iskustvo. Mislim, da, da sad odvojimo muški i ženski vaterpolo su više manje, ne bih rekao sad dva različita sporta, ali je totalno drugačije. Ja sam, Miloš je bio Sekulić ranije trener žena. On je vodio reprezentaciju, tako je, žena. Ja sam mu bio pomoćni jedne godine sa ženama i interesantno je videti. Žene su mnogo angažovanije nego muškarci. 100% tvrdim. Znači, one su ti i zahvalnije i za trening. Ima da, da dušu ostave, sad, naravno koliko je to, imaju da radit će ti 120% sve. I radit će, i ne, neće biti tu. E sada, ima naravno drugih, drugih problema. To je kupaći, to su neki zahvati koje mi nemamo, to je neko razmišljenje koje je žensko. Sada ima tu, ima tu mnogih stvari koje se dešavaju. I sada, da li bi možda nekad napravio... pa ne znam, razmislio bi, sigurno bi razmislio i možda bi odradio tipa ono par priprema da vidim da li je to za mene, jer stvarno nikada nisam radio sa ženama i kažem, video sam to sa Milošem kad sam bio, to su neki drugi problemi, u slačionici su problemi gde su oni između sebe, ženska posla, ne znam šta bih rekao, ali se izađe iz toga da se ne, ne sluša to ako je moguće, ali sigurno, ženski može biti interesantniji, da. Kaže, kad će malo smršati, pita drug Mirnil. Trudim se. Već pet godina se trudim stalno. Svaki dan. Nastavi sa pokušajem. Da, da. Kaže, da. Kakvi su momci u proreku? Momci u proreku, vrhunski. Vrhunski, to je, mislim, svi. I Sandro strašan posao radi tamo. Da, da. Ja mislim da, da, da je malo ko očekivao sada Sandro koji dolazi isto bez iskustva trenerskog. Karijera vrhunska, je on najboljih igrača možda svih vremena, ali dolazi tu i naravno radi vrhunske stvari. Vrhunske stvari. Osvaja ligu šampiona dva puta. Mislim, on je to napravio uz, naravno, nije to All-Star tim kao što je Novi Beograd. Nije to All-Star tim. Po mojom mišljenju, Novi Beograd ima mnogo, mnogo jače imena nego Reko, ali Reko ima sada tu, to nešto što im je falilo, tu neku hemiju. I tu, i tu neku igru koju koja im donosi naravno ove, ove sve rezultate. Puno te pozdrav Nikola Jovanović. Kaže, igrali smo jako dugo zajedno Nišu, pa se baš rado u njegovom gostovanju. Kaže, i pite ga koji trener u vaterpolu klubu Niše na njega ima najveći utjecaj i najveći utjecaj na njegov razvoj kao igrača, kasnije kao trener. Pozdrav za Nikolu. Nisam ga vidio 100 godina. Pa sigurno, to su dvojica trenera. Pera Kovačević je neko ko je mene te neke prve korake naučio. I iza toga, naravno, Nebojša Obradović koji je tada u to vreme postavljen bio za regionalnog trenera i bila ideja da se ceo region digne, ili Južna Srbija. Ali on je tada bio trener i to su ta dva trenera koje su mi možda i najviše, najviše tada dali. Naravno, kada sam počinjao, pričao sam o Nikoli Malezanovu, to su, on je mene naj... Zbog njega sam i zavoleo vaterpolo. Kod Pere sam razvio svoje, neke, svoje neke, neke veštine, reci tako, i onda naravno iza toga kao trener poučio sam od svih, generalno. Mislim da sam najviše naučio od, od, ne bi tako rekao, možda najloših trenera. Od najloših trenera možda naučiš kako ne treba. Tako da, Vijeko meni kaže uvek, pazi, gledaj ti te loše trenere, šta ne treba radiš. Tako da, baš. Ali generalno gledano neke stvari koje sam tada učio, vidim da su, to je bio totalni apsurd. Ne bi to nikad sa ekipom uradio, ne bi im to rekao, ne bi išao tako da... Da, mislim, ja sam imao taj period iz juniora, prelazak u seniore, isto, dva različita sveta. U juniorima možeš da budeš i ovakav i onakav, ne biraš reči, možeš da, možeš da, da radiš sa tom decom, jer to je drill, svakako to je drill, oni moraju da uče. E sad, kada dođemo u prvu ekipu, to su igrači koji imaju porodice, koji imaju... Naravno, ima mlađih igrača u toj ekipi, pa nije kažeš sad ima neko povlastice, neko ne, ne, svi treniramo zajedno, ali naravno, neću ja sad skačem na glavi... Neko ko je možda i stariji od mene čak u toj ekipi, skakaću mu ako je naravno baš onako zabrljao, ali
pokušavam koliko je moguće taj neki rečnik da i izbor reči koje da biram, da ne bude tako je, da ne bude nismo u Srbiji, nismo na Balkanu. Nije moguće primjenjivati takav način, nije moguće, jer tu... Taj rigidan način. Pa jeste, mislim, ja krenem i mene ponese nekad i... Da, i sad ja u nekom trenutku ja kažem, ali ja kažem i tim momcima i na početku, ne shvatajte ništa lično, nema tu ličnih stvari. Ja samo idem na... To je, situacija je loša bila, to je bilo loše. Ja sad, mene nervira situacija i kako si ti u toj situaciji. Ne da si ti glup, nisi glup, ali jednostavno u toj situaciji nisi odradio dobro. Mislim, nisi glup, to je po mojom mišljenju jako velika uvreda. Glup si, nisi glup, ili tako te neke stvari. Tako da, to su stvari koje, šta znam, na koje pazim i pokušavam da jednostavno izbalansiram koliko je god moguće. Da. Vuče, ili ima nešto da te nisam pitao, a pre nego što pređemo na porodicu za kraj, a da bi ti volao da kažeš ovako pre kraja emisije, ili ćemo dostimo to što te nisam pitao za sledeće gostovanje? Pa eto, možda će se desiti do tada nešto drugo, ali... Mislim, gostovanje će se desiti sigurno, a sad ovo samo zavisi kada će da bude. Pa eto, lepo smo se ispričali, to bi da, ti rekao. Možda kad dođeš u Srbiju, da radiš kao trener. Pa pazi, iskreno... Pa sad si, ti si u profi svetu sada, to nikad se ne zna ovaj. Pa, znaš šta, mislim, da li je meni neki cilj ili nešto možda da se vratim, pazi, i moji supruzi i meni i stalno, evo sad je bila preko leta, dolazi kući, hoću da se vratim za Srbiju, ne mogu više ovde, neću. Ajde, kaže, Ma kako ne, mislim... gore imamo miran život, sve to lepo, jako lepo, miran život, sami smo za sebe, ali u nekom trenutku ti fali ti porodica, mislim porodica, mi smo ne na primarno, nego sada njena majka, roditelji uopšte, sad treba da nemamo s kima popijemo kafu na kraju kraja, uvek mora neki termin se zakaže, znači sad zovem druga, kajmo kafu, izvini, kajmo u sredu u šestru. Mislim, ja evo sad ovde odem, završi se utakmica, odem u kafanu preko puta, kafić, ono tamo, minimum pet ljudi sedi koje znam, pa sad ja ću sedem za ove stoje. Mislim, to je nešto što meni fali, sigurno. Mislim, ne meni, taj nama, generalno, tako da. Je. Onda, naša ćerkica, drugo dete kad se vrata, ovde u park, tu se deca igraju, to je. Naravno, ona sad već odrasta uz dva jezika. Ona već sad odrasta uz dva jezika i to je jako lepo s jedne strane. Ona u vrtiću priča samo nemački i naravno kući samo srpski. Da bi dobro naučila i jedan i drugi jezik. Ali kad se vrati iz Srbije, ona je fascinirana decom, kako su deca otvorena, kako pričaju. Svim tim nekim stvarima. I onda dođe i naravno moja supruga, daj da se vratimo. Kažem, stani, polako, čekaj, možda sad nije trenutno vreme, gde ćemo sad, ajde, mislim, i ona sad isto radimo i ona i ja. Ili ona radi sad, ili u Nemačkoj? U Nemačkoj radi isto za jednu nemačku kompaniju i mislim, nije ni njoj problem, ona radi od kuće, mislim, u home office-u je sve vreme, ali opet... I onda sad prođe neko vreme i sad ipak možda i bolje gore, znaš, mislim, to se menja stalno, sad je leto, sad je lepša, znaš, kada dođe zima, pa, teško vreme, dođe jedno teško vreme, neki decembar je još lep, zato što ima tih, to se zove Weihnachtsmarkt, to ti je kao božićna pijaca neka, gde ima i muzike i druženja i to je jako fino. Ne, onda će neki januar, februar, neke kiše, nije ni hladno, nego kiša, pa duva neki vetar, pa je grozno vreme, jako grozno i onda depresija, naravno, i bude teško. Tako da, eto, s vremena na vreme uvek ono sad neka pomisao da se sklonim u neke toplije krajeve, da. Ali, znaš šta, u Nemačkoj tu uvek drži ta neka sigurnost, znaš, nema ti kasni plata, nema da ti... ne mogu da te otpuste, ono što smo pričali. Padalo, neće da padneš sad... odmah, ima da padaš. Dugo će da padaš. Tako da... To je sad taj, naš, porodica, ovaj, imaš ovde pitanja, Aleksandra se uvek dobro spremlja, Milošević, pozdravlja ovom prilikom, pa šta ti znači Sunčev Breg i oće Maša da igra tenis ili nema pojave. Sve se ona raspitala već, čime će se bavi.
Sunče si rekao Breg. Negde, da, Sunčev Breg, Sunče znaš Breg, ti znači. Tako Sunče je, Breg. Tu sam, u Sunčevom Bregu sam upoznao svoju suprugu. Da. To je bila neka ekonomijada, gde smo, ja nisam nikad studirao ekonomiju, naravno, ali moj najbolji drug je na ekonomiji i u tom trenutku, slušaj, šta radiš, ne znam kako ti je sezona, imaš obaveze, sve to, kao, ajde idemo, kao, Sunčev Breg, znaš, ima nekako, rekao, ajde. Mi seli tamo, otišli. I u tom trenutku, možda mojih pet najluđih dana, naravno, svega je tu bilo i sve je to jako lepo bilo, gde u nekom trenutku, ja i tada sam i snimio svoju tada curu, sada ženu, naravno. I tu kreće cela priča, mi nismo bili tu u dobrim odnosima, mi smo se mrzeli na toj ekonomijadi, gde smo mi godinu i po, ja mislim, ili dve kasnije, te krenuli da se dopisujemo. Ona je radila tada kao stewardesa, tako je u Katru, i onda sad kreće cela naša priča. Ja trener, ali ja sam imao vrhunski posao. Vrhunski posao u Nemačkoj, ne sam ni glasno kažem, mislim, naravno, sad, ali ja sam tada imao stvarno jako malo obaveze. Ja sam imao samo sredom trening. Ostalo sam imao da nadgledam sad neke utakmice, turnire, da budem u komunikaciji, ali trening po sebi jedan. Uh-huh. I sada ona, ne znam, sleti u Pariz, ja sedim auto, idem za Pariz, me Pariz 4,5 sata. Uh-huh. Onda, šta znam, Berlin, Minhen, Beč, Filipini, Tajland, i sad kreće to po celom svetu, ne znam, Sejšli, i sad mi sve obiđemo. Uz to, naravno, ona kao stewardesa, ti imaš sad tamo jednu listu gde možeš da to ono ubaci na tu listu, imaš sad, plaćaš neke džabe karte. Mislim, ja sad ti kažem, platio sam tada Zagreb, Sejšli, Brisel, sam platio možda 250 evra kartu, povratno. Idemo. Za Sydney 350, znaš, da. Iš za Australiju 350 evra. Pa pazi, mislim, i mi smo sve to koristili. Mi čekamo da njen roster izađe, kad joj izađe roster, mi odmah bukiramo, tu ćemo, gde ćemo, šta ćemo, ja, hotel, i to sve, i tako smo i krenuli se vidjeti, tako smo se i upoznali generalno, jer ja sam video njen roster u jednom trenutku i piše tamo Berlin, a mi se dopisujemo to doba. I ja joj kažem, slušaj, ja ću dođem za Berlin. A Berlin, Duisburg, 600 km skoro, 560. I ja rekao, ajde, sreda veče, tad sam još vodio klub, tad sredom nisam imao trening. Uh-huh. I sednem ja u auto i odem tu sredu, decembar mesec, ja sednem u auto i odem za Berlin. Samo se vidim s njom, popijemo piće. Uh-huh. I od tada krenemo da se zabavljamo. I došla Maša. I tako je, Maša je u Hanoveru, Maša je strašno dete. Sportski tip skroz, i zato je i pitanje za tenis. Mi se zezamo, ja kažem, naravno, pa nisam ja sad ovde da ja ceo život budem na bazenu. Mislim, ja bih volao, naravno, samo kapica, Wimbledon da gledam, a jedem jagode. pa to je uživanje onda. Će Maša igra tenis, oće. I stvarno, u Nemačkoj jako je popularan i tenis, i popularan je taj hokej. I u jednom klubu ima i hokej i tenis. Uh-huh. I sad tu postoji neka kao Balšule se zove. I u toj Balšule mi guramo sad Mašu da ide tamo da razvija sad te neku motoriku, da se igra s drugom decom i to sve. I onda tu jako fino, to su deca od po 2-3 godine, 4, gde se igraju sa lopticama, imaju stalno neki program, svake subote se okupljaju. Jako lepo, i onda je tu guramo da vidimo, hoće, mislim, ne, na kraju, naravno, guraću ju sport sigurno, koji god sport, samo neko stane. Ja mislim da je sport jako, zbog socijalnog života, vrhunski, zbog svih tvojih fizičkih predispozicija, to svega, i uopšteno tela za razvoj, aktivnosti, nema, mislim, treba, koji god onda sport bilo. Tako da nek ide, nek radi to što voli, i eto, vidjet ćemo, nadamo se možda još jedno-dvoje u budućnosti. Ajde, držim vam fige, pozdrav i za Kristinu i za Mašu. I hvala tebi, Uče, stvarno je bilo hvala tebi isto. Zadovoljstvo, lepo se ispričali smo ti ja, i držim fige ove godine, navijam za Duisburg da bude, hvala ti. Daćemo da bude kako treba, da, na vezi smo, čujemo se. Ništa, ako uđemo u finale, evo, zovem te, gosti. Ajde. Mi. Dođi mi, povedi i Vladu, pa eto. Ajde, dođite na jedno pivo. Vlado, znaš gde smo? E, bravo, kad reče pivo, dobili smo strašan poklon.
Ovi, naravno, tu su, ali neka ova krigla, nikad bolju kriglu nisam video, stvarno. Znam da će Vlada da je koristi više od mene, to nemam dilemu. U stvari, ja, možda, ja bi je koristio za čaj, ali nije redu da se pije čaj iz ovakve krigle. A može da se ne hladi gore, vidiš. Nije, pa, da, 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 da. Ne, ne, strašna krigla, stvarno. Ovo si rekao, ovo je Duisburg. Prodaje to ovako? Ne, to, nam, to su nam pokloni za, za goste. Aha, za, aha, tako je, tako dobro, je. Tako da, hvala puno, divan poklon. Tako. Vuče, ništa, vidimo s nekom sljedećim prilikom. Baš je bilo zadovoljstvo. Hvala tebi na pozivu i družimo se. Važi. Ništa, eto, to je bio Vuk Vuksanović. Naredne nedelje gostovaće, nemam baš trenutno ovaj ideju, ali u stvari imam ideju, ali nisam realizovao. Tako da pratite naše društvene mreže pa saznaćete ko će biti gost u 140. izdanju podcasta Pod kapicom. Hvala na pažnju.